Kafasında video Jordan uzun akla. Dobar dan, dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta. Kog podcasta? A koji je to podcast? Podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Zdravo, zdravo. Dobrodošli u subotnje jutro. Koje ćete vi vidjeti u ponedeljak. Tako ne kaže u subotnje jutro. Njima već radna nedelja, brate. A i nama. A dobro. I šovi dan lep da se snimi neka nova epizoda. Lep. Baš onako za epizodicu. Da. Baš je prijatna atmosfera. Sve najgore svim fanovima ovog podcasta, nikad niste lajkovali kad smo postavili da lajkujete 500, svi ste lajkovali. Sve najgore svim fanovima. Ja i Luka se ne šišamo i brijemo, Luka se ne brije do 3000 subscribera zato što ste vi to tako hteli. Nadamo se da nećemo izgledati kao beskućnici na kraju do 3000. Samo napišite u komentarima, možemo li barem malo se prisredimo da si... Pa to ja više, ovaj deo... Hele da si to ovaj ide da skinem, se urasne sve. Jer ovaj moj neck beard je... Znaš kako ću izgledam? Ču izgledam ko... Frizura... Forrest Gump. Ko frizura, brate, ovog... Ono, ja ostadem ime ovog iz Boston Playa. Beka. Combo Beka. Jo, kako se zvaše lik? Iz Boston? Što dade košbe, brate, u zadnju Derek sekundu. White. Derek White. Pa on čelao sad. Da, ušao sam. Nego pre. A, pa hoćemo... A šta ćemo na 3000? Aj, mora damo neki inicijativ, bet. A na 3000, ako... Šišeš na čelavo, ja se brijem skroz. Ne. Na 3000, ako ste za, šišamo se, brijemo i držimo tako epizodu. Uuu, može. Čovek tu će da dođe. Jedan eminentni stručnjak. Sve je to već ugovoreno. Ne, tu šta? Pa možda i ovaj što je već bio... Spominjen. A pa vam se vidjet ćemo. Znamo to fana koji je... Vidjet ćemo, fana, mislim... Prijatelje. Ko da bolju ponudu, taj će da bude. Tender će da bude raspisan, definitivno. Pa ćemo da vidimo ko je zainteresovan tako. A, da. A, dobro. Elem, da ne dužimo. A danas... ta epizoda bit će ono, znači bukvalno nas neko šiša i brija, mi pričamo u to vremenu. Da, mi si pričamo ono naše. Ide priča, ide, da. Pre svega nadam se da uživate u našoj epizodi sa stručnim konsultantom iz Amerike. Inače je čovjek Australijanac, ne znam komentara, još nisam video, kad ovo snijemo još nije postavljeno, ali nadamo se posetite tu epizodu, to je to. Eto, dobili ste jednom dve epizode u jednoj nedelji. Da. U jednoj nedelji od 7 dana, ne radnoj nedelji od 5 dana. Tako da je. Ispunjavamo želje sve više, a možda ćemo tek ispunjavati sve. Da. Ništa, samo to, tu je kraj. To je dovoljno, samo ćemo to, a možda i nećemo. I to je vrlo moguća situacija. Idemo na Euroligu, danas malo duža epizoda, danas malo ćemo da se dotaknemo i NBA, ali krećemo od Eurolige. Ti voliš da uvedeš priču. Pre Eurolige. Pre Eurolige šta? Partizan kupio Diguke. Da. Uvedemo mi to lepo. Da, ni sudije nisu pomogle Partizanu. Pa možemo tako da kažemo, ko se ne slaže slobno, nek ne piše boce debil. Ali, ja mislim da je tako bilo. Pa mislim da si već dosta takvih komentara dobio. Da smo zajedno dobili dosta. Dobro. Da smo već mnogo veliki debili i moroni. Dobro, ne bave se to, nego... Realno, Vlada Jovanović radi posao. Da, to sam teo sam... Nema tu kod njega. Baš mi je bilo... Bio mi je kriminalan Partizan tu utakmicu. Kriminalno nezainteresovan. I onda na kraju ide neko budovanje, neko... Neka pokušaj vađenje. Neke silazne putanje. Željko pokazuje ovako. Tu sam teo baš da pohvalim jedino kod Partizana šta je moglo da se pohvali, šta može da se pohvali ovih nekoliko utakmica.
doduše i koji ćemo posle da pričamo. Trifunović na tu utakmicu je bio stvarno, da, diže stvarno formu. Dobar. Diže formu, igra dosta bolje. Ima mnogo više samopouzdanje ima nego što je ranije imao. Baš se primećuje i kod nekih šuteva i s driblinga ume da šutne. Kod Igoke je stvarno Vladu Jovanovića po zna koji put u ovom podcastu da pohvalimo. Da. I da pohvalimo, ja bi tu Tanasković. Jeste, on stvarno igra dobro u godinu. Koji će verovatno biti naš, koji je verovatno naš budući gost, tako da kažemo. Vrlo moguće. Ali Tanasko baš pegla dobro za Igoke ove godine. I mnogo znači. Jeste, jeste. Mislim, generalno je sklopljena dobro ekipa, pogođeno je s Amerikancima, ovaj Moody malo više siluje, malo divlja, ali odradi poslu. Odradi. Kad se sve daje, na primjer, dao i taj koš za pobedu. Pa da. A Gagi Milosavić nećemo pričati. Tamo onda kažem, imaju i sklop mnogo istu. To je stvarno... Pošto je on je... Klopca. Ja mislim, to je lice te ekipe. Da. Kako god on nije poenter i sve, on... Pa nije više on u toj formi, kao što je bio. Da, ja sam teo da kajem, on je, mislim, ne znamo to, ali sigurno je taj koji drži ekipu, koji je motivator, lider i sve. Koji je bukvalno još jednog trenera da imaš. Mislim da je na tu foru on tu. Mislim da je tako. Tako da Partizan baš bledo deluje. Pogotovo napad. Tim u utakmicama ABA ligi. Da. Bukvalno su na fazon, brate, došli smo, ajde ga odigramo. Da se uigravamo za Euroligu. Daj da ga odigramo polako, aj po... A Željka zanima samo tome. Željko ne igra druga takmiča, on na Euroligu igra. On će poludio nama. Kao, ajmo polako pa će je dobijemo. Tako ulazi Partizan u te utakmice. A verujem da taktički nisu postavljene te utakmice. Pitanje koliko su taktički postavljene, ali mislim da ni u jednu utakmicu tako ne ulaze. Trenerski. Kao, ajmo polako, pa znaš ono, sad će imamo koje šta oni rade, pa će mi dobijemo ovo. Pa dobro, odrađen je sigurno scouting neki mini, ali da se pripremaju za ABA ligu ko za Euroligu i Zvezda Partizan, ne verujem. Ma nema šanse. Ma da za Euroligu ali... je mnogo malo vremena za pripremu utakmice, pogotovo kad je duplo kola. To je, ja mislim, 24 sata radi stručni štab. Ali to im posao, za to su plaćeni. ABA liga, da kažemo pre nego što pređemo na Euroligu, neke ekipe izgledaju baš lepo ove godine. Igokea, Mega, Bora Čačak, Studentski centar, Luka Božić tamo koji je da triple double na ovu juče. Da spomenemo doktor. Stvarno čovek... Sad je tu pitanje, ne znam šta misle ljudi da Luka Božić može da igra u neku bolju ekipu. Komentarišite, to sam sad teo da napišem, da li je vreme za iskorak? Mislim da jeste. Pa ne znam kako će se uklopi. Pa pazi, ja mislim da on... Drugačija uloga će njemu da bude dodeljena u ekipu koja juri rezultate. Ozbiljne rezultate. Ali pazi, ja mislim da on sad, spominjao se Partizan ovog leta za njega. Da. Ja mislim da bi se on uklopio ovaj Partizan. Yes. Ne bi se uklopio da ima triple-double, da se ne pa šalimo. Ne, ali bi se uklopio na nekih, pa možda i da dobaci do 10 poena lagano i da ima lupan 5-6 skok. Da. Jer on bi mnogo značio Partizanu na građenje, ja mislim, pogledio na telove, već. Ono je najbolje telo ABA lige, ja mislim. Najbolje telo evropske košarke. Majke mi. Najbolje telo evropske košarke. 100%. Garantujem ti. Ma mora da ima negde, brate, u italijansku drugu ligu neki lik, brate, koji izgleda kao Apolon, brate. Ma, pa brate, Luka Božić izgleda kao Apolon. Pa, znači, ja te molim da uvedi da stoji ona slika. Stojem taj slike, onda njegov... Na cijelo ekran ću da bacim njegove slike. Lik, brate, udara teretanu jako, brate. Jeste. Mnogo jako. Baš. Mnogo ozbiljno izgleda, brate. Mnogo. Druga ruka je ABA ligi, Luka Mitrović, on je prav. Ma, brate... Treba se stvarno ono razmisli za sljedeći njegov korak. Mnogo je to, mnogo će biti... A možda lepe pare on uzim u Zadar. Pa sigurno čim je ono stao, on je 100% imao neke ponude posle. Pa da. Jel pazi ti, gledali smo Albu juče, realno, brate, on je bolji od 3/4 ekipe ABA liga. Albu, brate. Oni su, brate, samo Timan možda igra Euroligu, koji što smo rekli. Doći ćemo to, molim te, znači da ne preskačemo to, ali baš jedva čekam to da pričamo. Ali ja sam teo da krenemo sa Zvezdom.
Da, da, možemo. Ne, nego ja sam samo... Nekako mi je Zvezda bolje izgledala. Mini uvod da odradimo, jest. Zaživim. Pa ćemo s tim krenuti i utakmica protiv Fenerbahča. Stvarno, Zvezda najbolja utakmica ove sezone. Izgledali smo kao da će uđemo na Final Four. Mnogo je loše Fenerbahče prošao u Beograd. Da, Fenerbahče koji je s Makabijem igrao u Beograd, posle izgubio. I to, ne znam, baš mi interesuje da li su oni uopšte vrćali, mislim da nisu. Ne, vrćali Sve, su se, igrali su Tursku. U Tursku. Igrali su u Tursku. Sad sam razočaran, brate. Ja nekako u glavu ja zamišljam ih kako ih Beograd. Po beogradskim klubovima. Kako ih malo Beograd, znaš, uzima pod svoje. Teodosić ih vidi na splavi, kažu, pošalji piće na ovim momce. Ne, to je ko Kobe, ima priča Chandler Parsons igrač, kad priča za Kobe, kao kad igrao Chandler Parsons u Houston, igraju protiv Lakersi, i kaže Kobe, brate, celo večer ti na uvo, kaže, govori ti šta će ti uradi, celo večer trash talk, i onda na kraju kao, ej, brate, čekate klub taj, imaš 100 taj, na moje ime. Kaže Kobe, kaže Teo. Kaže Mir kao... I mi odemo, brate, i kaže, ostavljen 100 stvarno, brate, kaže, i na kraj, ne znam koliko je račun, i dolazi ovaj kao, sve plaćeno. Sve platio Kobe. E sad, u kom klubu Teo može to da uradi? U svakom. Ja mislim u svakom. Stefan Braun. Ja mislim on u restoran Partizanov da dođe, mogu bi to da uradi. Da ima tu moć, majke. Može da kaže, se ide tu slobodno. Pa ko je da kažem? Pa kada je Teodosić sam? Ono koja priča da je? Misliš Teodosić? Da. Fenerbahče je stvarno loše prošao, ali da se mi hvatamo Crvene Zvezde i Miloša Teodosića, koji je bio najbolji tu. Samo da te pitam pre Teodosića, da li misliš da je Zvezdina bolji igra tu, da je mnogo uticalo povreda Šakbaza? Na ovu utakmicu da, zato što Jago je osetio nekako moment da mora da povuče on i stvarno je to mnogo dobro izgledalo. Zvezda generalno svi su dobro izgledali, ali Jago stvarno iskoristio svoje minute. Jest. Tako da uticalo je da podigne malo barem njega, ali Zvezda generalno mnogo raspoložna je bila. Fenerbahča, svi su igrali mnogo dobra rola Lazarevića. Jeste, to sam teo da kažem. Stvarno, i defanzivno, pa i ofanzivno. Da, pa je danas. Ofanzivno, dao trojku čovek i bila je neka proslava. Kome ti ono, brat? Pričao je sam sa sobom nešto. Kome ti ono? Navodno Njeguško. A nemoj sad. Mislim da nije. A prati Njeguško. Nekom imaginarnom liku, rekao je nekom imaginarnom liku. E sad. Ko je sad taj imaginarni lik? A Zvezda izgleda da Svaropoulos može nešto da napravi sa Crvenom Zvezdom, pogotovo u delu napada. Pa to sam hteo, daje slobodu dosta u napadu i vidim da ne seče igrače, znaš ono, nema na neki mnogo ekstreman šut odmah da ideš na klupu. A kod Ivanovića ja sam imao utisak da je u neke situacije igrača seko, kao na primjer Nedovića je volao. Nedovića je prošle sezone, znači ukanalio ga je u neke situacije, koliko ga je seko pa ga stavi na klupu pa ga polu utakmicu nema. Ta misterija malo oko Šakbaza mi je interesantna, jer smo, ajde, prošlu utakmicu smo baš spominjali... Či bluruješ ovo? Spominjali smo... penetraciju i alijupove, znaš, i to se dosta dešavalo na ovoj utakmici. Da li neko iz stručnog štaba prati naš podcast? Neša Ilić, na primjer. Imamo informaciju sa koje televizije prate naš podcast. I komentarišu po kancelariju. To je televizija gde možete da čujete Davidovac, Ula Nova. Morali taj Jakhin da ide. Kažu po kancelarijama se komentariši i smeju nam se. Sad onom se smeju, smo smešni. Mnogo nepropraćeno od strane svih
u Srbiji prolaze dobre partije Nedovića. Jeste. Koji otvara mnogo dobru sezonu. Teo sam pre to da kažem da mi se čini da je mnogo bolja atmosfera u Zvezdu nego kad je Duško Ivanović bio tu. Pa mislim da jeste, definitivno. Mislim da se mnogo unosila tenzija dok je on bio tu. Da, da. Nekako je win-win situacija izašla iz toga. Baskoni je dobila i Zvezda. Jeste. Jeste. Baskoni se pa sviđao. Baskoni odgovara. Baskoni u fazonu ekstra. To nam je trebalo. To nam je trebalo, sad ću osvojimo Euroligu. Tako se priča tamo. Če zgazimo ligu. Či imamo neke proverave rezultate, kaže, op, ovi izgubili, njegi preskačamo sad na tabelu. Gleda, op, ovi će pobedimo. Koje sledeće kolo? Asel, togu pišem ja pobedu. Piši 20. 20 u plus migre. I onda kad Sedekerski se objavio da je bolest, on rekao, ovo će fali tu. Tu će on dosta da sad zafali. Ne može zbog prehleda preskačiš utakmicu. Tako mu govori. Sad će mi mogu Duško koji će kaje. Treneru! Hoće da ne igra. Coach, imate li Tylo? Da. Tylo hot. Nema tu šta mnogo da se priča za crveno-bele protiv Fenerbahča. Stvarno smo ih zgazili, stvarno smo ih uništili. Dvocifrenih je bilo čak 1, 2, 3, 4, 5, brate. A jedan od njih Stefan Lazarević. Ma opet kako da se, igraju. Da se vratimo na Teodosića, brate. On je konstantno dvocifren i on je... Rekli smo da je Luka Mitrović najbolji igrač Zvezde. Ja bih ostao pri tom da je on najbolji igrač Zvezde. Ali Teodosić je... Pokretna snaga. Bukvalno. Motor. To mi je fenomenalno za njegove 36 godine kako yes. on igra. I ajde sad, mimo toga... Izgleda dosta spremno. To smo više puta rekli. Mimo toga, to ću posle nešto za Partizan da spomenem, mimo toga, ja stvarno mislim da on može gledati tu reprezentaciju i dalje da igra. Može. Ja mislim da može. I ja mislim da bi potencijalno trebao na olimpijske igre da ide. Mislim, mnogo ide mu napred sada, razumeš? Ali... S ovakvom igrom, ja mislim da bi mogao. Da bi mogao, i bukvalno ovakvu ulogu da ima u reprezentaciju, da uđe i da ubrza igru. On ulazi u brzavu igru, meni je to fenomenalno, znači u 36 godinu ulazi u, ono, što kažeš, motor. Jeste. Izgleda mnogo spremnije nego prethodnih sezona. Jeste. Tu treba da se zahvali Duško Ivanoviću. Realno. To je Duško doveo i kaže, ko je ovo... Pa kako, ko je to je Miloš Teosić? On se vuče, kaže. On ne trči. I bio je trening, brate, pa, jak. Ne znam da li možda mu se zahvalira, ne znam da li pričaju više. Sad je, pa će vidimo pa kad dođe Zvezda protiv Baskonije. Da se pozdrave. Na koji se pozdrava će, kaže Teosić. Ej, ovaj! Ave, ti li si tu sad? Pa kad, od kad? I prilazi nam u neke i kaže, ako treba ovo je da se skloni, zove. To je za šans za minut. Ja dva broja okrenem samo, brate. Fenerbahče izgledao mnogo, mnogo umorno su izgledali i nevoljno za tu utakmicu. Yes. Gudurić pevuši Zvezdine pesme u živu atmosferi. Ipak, on je došao tu da pogleda utakmicu. Nisu mi najjači što se nisu ni zagrevali. Izlaze onako 10 minuta pred početak utakmicu, oni kalatis. I sedaju na klupu, brate, ne zagrevaju se ljudi. Pa za koje su skinuti? Mi nećemo, tako neko Gudora, ja neću. Ko Siniša Mihajlović i Dejan Stanković kad igraš Lazio Zvezda. Neću da igram. Ne želim da igram protiv svojih. Ali dobro, Zvezda, generalno utisak sa ove utakmice ima naznaka da će biti bolje. Biće, pogotovo zato što mi da i dalje im fale neki igrači. Da, to da ne zaboravimo. Partizan, prvi meč u duplom kolu je bio u Minhenu. Partizan je morao dve pobjede da izvuče. Morao je. Ali... Da li je, aj sad, na prvu loptu. Da li je sramota, brate, Bayern? Jeste da je kući bio da ti da 94 poena, brate. Sramota da ti da Bayern da ti da 94 poena, brate. To dosta govori o odbrani. Partizan.
Na. Partizan koji se prošle godine ponosio na svoju odbranu. I možda među najboljih odbrana Euroligije bi ja rekao prošle godine. Na. Ali, kad ti odu dva šrafa takve odbrane. Koja dva šrafa? Matijas i Jegzu. Jeste. Jeste. Mnogo bitno to je, to ćemo nešto posle za PJ Takera što sam... PJ Taker, jao, ja te neću Peru Dožić. PJ Dozier, brate, znači, posle ćemo nešto za njega. Ali za Bayern bi rekao, Partizan je lepo otvorio utakmicu. Jeste. Znači, kako je krenuo Partizan, imao nešto, neko vodstvo u početku, ja sam mislio, pa dobro, lagano, 10 plus. Da. I bila je ono hala prepunjena Partizanovim navijačima, što ljudi koji rade po Nemačkoj ili Austrije ili taj deo, ljudi su dosta došli, ljudi su nam čak slali neke klipove što su putovali ljudi. Ali bila je lepa atmosfera i ono, Da. Bayern zna kome da proda karte kad mu goste Partizan. Što bih rekao, kad bude biznis, biznis. Pa normalno. Pa oni su tu da zarade. Ali definitivno odbrana, da kažemo, očajna Carson Edwards koji se Gde su hejteri? Ja ću samo to da kažem. u momenti poigravao se. Baš se Gde poigravao. su hejteri igre Carsona Edwardsa? Primljene su neke trojke na prvu pomoć, Partizan ispada. Trifunović dva put pomaže na prvi pas. Carson bota loptu i samo diže. On jedva čeka to, brate. Bukvalno, Jedva bukvalno. čeka to. 21 poen imao inače Carson. I ne znam. Oću ajde, naš. Lepa mi je meni ta spoljna linija Bayerna. Pa nisu, Francisco, Edwards, Bulmaro. ma nisu loši, Sviđa pa. mi se taj trio playmakera, da Ali, kažem. Playmaker taman da kažem što je najjače, tu Bulmaro najviše razigrao. bekova. Bulmaro je, rekli smo već, ozbiljan igrač. Plus minus protiv Partizana, plus 27. On kad je na terenu, Bayern igra. Jeste, jeste. I stvarno playmaker koji ono, on ima, brate, 2-5, ja Ma mislim. ima sigurno, ja mislim. Ima. Ma i da nema, ajde, A visoke. sigurno da ima. Visoke, jeste. Visoke i siguran. Mene je čudilo, da se vratim na Partizan, čudilo me je mnogo na tu utakmicu. Ajde, to nikad ne volim nešto mnogo da komentarišem trenerske odluke, jer se tu pale neke druge teme. Ali, Andjušić koji je na prošlu utakmicu protiv Fener bio ključan, ulazi tek u drugo poluvreme. Znači, pogotovo, pošto ćemo da se dotaknemo Albe posle, takvi igrači valjda trebaju da ti imaju ulogu protiv, ajde da kažemo, Bayern i Alba su slabije ekipe ove godine. Da. Realno. Znači, Alba pogotovo, Bayern je bolji od Albe, bi rekao, Jest. ali Bayern je ekipa koja će da bude ispod linije top 8 i to biće, ne znam, Pa bit će ajde sigurno. da kažem pri dnu. Znači, neće da bude, ja mislim, zadnje Misliš da tri ne mogu da se ekipe. dignu? Pa, Dobrog trenera imaju oni. dobro, i Lučić im fali, to zaboravljam, eto, to sam se tek sad mi pao Nisu na pamet. ni oni kompletni, ali loše izgledaju. Ali Realno malo loše loše izgledaju. Kad izgledaju, ih nema gledaš, šta. nije ti za oko dobro. Da. I Aleksa Avramović ulazi na 3 minuta do kraja druge četvrtine, tek tad. A Partizan u toliki padovi, pa se nešto digne s neku trojku, pa opet u neki pad uleti. I onda eto, to me baš Da čudilo. li Željko postaje senilan? Da li je vreme Željko da bude selektor Srbije? Moguće da smo došli do taj moment. Bude opet ono. Pa pitajte njih! Ja sam za stanje za hospitalizaciju sad. Da im nacrtam akciju na pet ljudi s ulice. Prođi ti ovde, ti ovde. A najjači flex u tu izjavu 2005. godine mi je kad kaže Željko. Ja sam sad njima rekao, sad ću da vam napišem šta sam osvojio, a treba mi malo poduže. A mogu da izađem na tablu tamo da im pokažem, ovako trebalo bi malo duže, da im pokažem šta sam ja osvojio, šta su oni osvojili, neki od njih.
Jebi ga. Treba. Hoćete rostere da nabrem. Doviđenja, nećeš se skidati za ovu utakmicu, a od sutra nećeš biti u kolu. Što ne bi od dva tada izbacio iz kola. Najjača izjava. Majke. Da spomenemo, ajde, za tu utakmicu i Kabuljka. Kabuljko, generalno utisak od ove dve utakmice, mnogo loše defanzivno, za sad. On je, mene je fasciniralo da se vratim na Lesora, koliko je Lesor nije nešto mnogo visok za centar, ali konstantno stav bio prošle godine. On je konstantno na... Kabuljko s prave noge, on vrano najjači. Kabuljko, Kabolklo, Kabuljko... Je bio, znači, samo na prave noge. On je na prave noge digao na toj trojke, brad. Nije se ni spustio da go šutne, brad. Još nije ušao, još nije zagreo. Treba mu vreme. A najjače mi je protiv Albu kad je dole preuzeo, dole spustio na centra Albe i on s prave noge igrao, aj ga gura, on stoji s prave noge i još ga gura ovako s ruku i ovaj se diže na polu horog, on ga udara po ruku i uzeo ovako. Druže, tri faula si napravio na jedan. Prvo smiješ da ga guraš s rukom, onako, spusti se u stav koji ti djel. Da, baš odsutnost stava se primećuje. Celom epizodu. Da. Dobro, ajde, obećava na pop je baš sigurno divu tri trojke. Baš ma ne, napadački je dobro izgleda. Napadački izgleda spremno. Da li to znači da je za Tristana Vukčevića treba da ima mesto? E pa, sad, ne znam, naš, ko što njemu treba vreme da se privikne, treba nama vreme da vidimo kako, na šta će da liči. Jer, sad, za sad izgleda, ajde kažemo, no, možda kažemo loše, 20 dao je 18, 19, pristojno je se pokazao i protiv Albu se pristojno pokazao, samo što treba da se vidi kakva će uloga da mu se da, razumeš? Jer prvenstveno smo ga doveli da reši problem oko skoka. Da. A ja nešto ne vidim da on mnogo gradi. Iskren da budem. I defanzivno i skakački Kaminski bolje izgleda. Što je zabrinjavajuće. Za sad. Da. Za sad, nećemo da kažemo. Teo sam tu, kod te utakmice baš pri kraju, isto da izvučem neku malu paralelu opet za PJ Dozier i Exuma. I definitivno hoću da kajem za prošlu epizodu šta smo rekli, ja bi definitivno rekao da je Exum bolji igrač. Isključivo zbog defanzivu. A mnogo je, vrčali smo i prošlog puta, vrate, vraćamo se sad Dozier. Rano je stvarno sve, je rano mnogo. Jeste, ovo je prva evropska sezona. Dobro, ali ja sad evo kažem, trenutno za mene. I ja mislim na kraju svega će da se ispostavi da je Exum mnogo bolji igrač. Ne mnogo bolji, ali da je bolji igrač. Ali i najveći razlog toga će da bude defanziva. Jer je Exum mogu brda čuva od 1 do 5. Da se ne zabavamo. Ovaj... Pa jeste. Dozirom to ne može i onaj faul na kraju utakmice za 2 plus 1 je baš bio... Dobro, diskutabilna je ono i odluka da bude 2 plus 1, mada ne, nismo tu da komentarišemo suđenje, ja nisam navijač Zvezde. dosta ispadao u odbranu protiv Bayern. Tako da, i ja mislim da on ima mnogo više poena u ruke nego što daje poena. Tako da, ja iskreno mnogo više očekujem od njega, najviše u drugom delu sezone, mislim... Kako ide faza ko se više privikava, ja iskreno očekujem, on mi izgleda kao da možda da 15 na svaku. Može. Sad treba da dokaže to. U Partizan generalno od ovih igrači koji su tu bili prošle godine mnogo više dobijaju. Tu se najviše ogleda to privikavanje na sistem. Realno
нанели леда и доносе най-више тревотно партизану. Да. Jer знаю, не играю и по 30 минут. Да. Jer знаю, какво е то са Желька вече. Jest. Вече са отредили. Па не, хора, период привикавания још ни е готово. Да, да, да. И још трае. Да, па самим тим што се тек сад опоравио овај Понитка и докажемо... Кој даде много мало игр. Да, да, и да кажемо, фали Пантер, не може да кажемо да не фали. Сад ба фали. Фали најболи играч, брат. Сад фали. А било е, побеѓуемо затоа што га нема. Јао, ко е тоа реко? Па ти. Кад? По кој година сме утакмица? Сад кај ќе улажи да се износи. Прлјам беш се износи овог подкаста. Сеќ. Што кој пеќе? Ово ќе му кажа нецензурисану верзију сваќе. Добро, идемо на четвртак, петак. Дупло голо, што се каже. Звезда одлази у Пирей. Една утакмица... Ја би рекол, било е неки грешака кои не се својствени евролигашама. Поготово мислам на неки погрешни пасове, шутеве погрешни са обе страни. Али кога се све подвуче црта, една јако добра утакмица. Јесте, добро за гледање утакмица била баш. Поготово Звезда со ново кога се упали нешто да стиже, брате, кога почне реди оне тројки. Реко, шта е ово? Па не знам колко било е доста, 12, 13, 14 разлики и само едном пъп 5 разлики. Па толку. А два минута до. Само е било дај ми лопту, Мило, шта осеќи. Али Звезда опет дефанзивно јако танка. У неки моментима многу пута остао. Алек Питерс кој бил многу расположен, остао е многу пута сам. Тоа сам баш тоа да кажам. Човек промашио неке тројки отворени. Јест. Али човек стварно ја би да започнем са Олимпијакос и да кажем овако, пошто сам се прозивао и током гледање утакмице за Лука Сикму и моја мишење око Лука Сикме, ја и далје мислим да Лук Сикма сада добие веќе минуте, много би дао Олимпијакосу. Али мислим да е ово одлична улога за нјега. И мислим да Барцока се одредио одличен пос. Он буквално користи Лука Сикму као човека кој ќе ту да се ротира на петицу и на четворку, кој ќе да одмара луѓи, има врхунског играча за то. Значи, Лук Сикме одиграо 6 минути против Звезда. Поставио е највише квалитетних блоков. Јесте неки били дискутабилни за фаулу напад, могуќе ќе су били. Али кретње оног човека су стварно омогучиле отворене шутеве многе на Олимпијакос. И дефинитивно нему као четворка одговарају играчи као Барцокас, мислим, Лезенкови, Алек Петерс. Да, да. То су нему профили четворке, што е стварно отлично за четворку једну. Лик не дрибла, не мисли се много кад го прими шутнигу. Па много, ето, упоредио си, ali baš su слични играчи су Алек Петерс и Везенков. Везенков можда има боли кат. Да, Везенков, само што Везенков се многу више кајче без лопта. Да, многу више, ал ова е исти прототип шутера. Алпа можда мисли, можемо да пречемо да е Питерс можда боли шутер? Па можемо. Питерс е стварно меку руку има. Ма ја би рекол су ту негде. Ту су негде. Ја би рекол су ту негде. Ту су негде. Ал Питерс стварно, па да би га тренутно ставил најбили шутер Евролиги? Па ту ми е у конверзацију с Маркуса Хауарда. Ја би рекол да по садашњој форми тренутно рекол би да јесте, брат. Али мора да узнем обзир да Били Берон не игра. Па добро, кажем, тренутна форма, кад сви погледамо који тренутно играју, без повреѓених и без ово, ја би рекол да јесте. А и Карсон Едвардс ќе се дигне у ту причу. Само мало лако. Да му дође још едно партизан. Има време. Олимпијакос без доста играча, али Мустафа Фол незаустављив. Тако. Не. Нема се неко превише решење за њега. Айзеа Кенан је одиграо едну од бољих утакмица његових у Евролиги. Јесте. Тако да, прикупили су се и на крају мора да се каже заслужено добил. Па јесте. Па, ја мислим да је ту највећи утице имао Фол
jer Zvezda apsolutno nije imala rešenja. Nije imala, nikakvo rešenje, nismo je imali. Jednostavno ono ne može da zagradiš, brat. Ajmo realno, ne može. Ne može, ono je ogroman čovek. A slažem se sa ovaj citatom Nedovića što je izjavio za njega. Da kako koristi ruke i sve, ali je mnogo ogroman je čovek i onda on kad te gurne, znaš, nije isto kako kad te gurne Carson Edwards, na primjer. Realno. Stvarno, on dovoljno da te pipne. I to Carson Edwards jako mnogo. Da, i to dovoljno, ovaj koliki je džin, dovoljno malo da te zakači, ti hoće odletiš ako si manji back, brat. Još ako nisi ustao. A neće deluje kao da je faul, razumeš? Neće deluje kao da je faul. I onda, stvarno tu mnogo donosi faul, brat. Jest. No. Zvezda, što se tiče Zvezde, opet ću da kažem, stvarno Nedović u jednu izvanrednu formu. Jeste. Na početak sezone sad je pokazao, za novu utakmicu pokazao još više. I stvarno kad pokrene šut, pakleno je. Za protivnika. Da, nema tu šta. Osjetno je da je Rokas Gedreitis u padu formu. Da, to sam to za njega sam baš. Stvarno je u ozbiljnom padu forme, Zvezda se diže nekako, a on je u padu, što je bilo suprotnog na početak sezone. Kad je Zvezda igrala loše, on je igrao dobro. Ali mislim da možda mu jednostavno, on je, ako se može, može da se kaže za nekog igrača da ga je Duško Ivanović doveo, to je on. Definitivno. Da, sigurno. I sad, sigurno. Moguće da mu treba period, pa njemu sad na Svaropoulos sa privikavanje. Nedoviću ne treba. Nedović, Svaropoulos mu je, Svaropoulos mu je za njega, gleda koliko dobar trener, to govorim sa Šajs, što dovedo smo dobrog trenera, vidite li me vidjeti, i da si onako, vidiš li, na Napieru, vidiš li, vidim li, a Napieru pa za ono isti mi djavu, brat. Ja ne mogu dam kost, pa ne mogu, bet. Isto me mi ugovor piše, ne moraš od tim toliko. Šta ima me, trener, ne mi to odlučuje. Oslabljena i Crvena Zvezda. Ne, i prije ga pitam, ili me njamo te? Ma koliko ovo čudno zvučalo sad od mene, mislim da je Napier falio na ovu utakmicu. Šta, šta je bilo da sam ih dao? To je pravo pitanje. Koje on može da postavi? Šta biste govorili? Ta bi bilo bravo. Ta bi bilo šabas dobar, a? Dobar šabas. Ta bi to bilo, sigurno. A to se peče na jednu utakmicu kad, znaš, kad odigraš loša, da sam dao, bilo bi bravo. A, jel bi da, sve rezonski šuteri ne priča, tako im govorim. Uvijek sam sam. Sve sam sam izgradio, ne mora ni vlog da mi pravi. On u step side sam, ne znam. Izvezna rotacija malo drugačija za razliku od ostalih utakmica, dosta je tu Stefan Lazarević pokrivao 3-4. Pitanje za sve realizatore prenosa, šta je sa kadrom u kome je Stefan Lazarević? Bukvalno bilo šta da se desilo na utakmicu. On je bio kadar. Evo vam Stefan Lazarević. Evo vam njegova reakcija. Baš je bilo mnogo bilo kao da smo mi radili prenos. Interesantno bi bilo na kraj, znaš, neka situacija se desi, a on već peškira na glavu. I na njega pokaže, on se drži za peškirno. Mnogo jako izgledalo, brad. Pozivamo Fanko Steja da kaže, ko radi taj prenos, brad? U Grčku. Ko radi prenos Olimpijakos ovih meča? Ne znam. Javi se, brate, i napiši. Možda neko zainteresovan. Da. Zvezda je, reče Darko Plavšić, ofanzivna velesila. A Zvezda je stvarno najbolja ekipa po ofanzivnim skokovima. Da, rekao si samo ofanzivna velesila. Ne, diskutabilno. Pogrešno. Baš diskutabilno. Jeste. Za ofanzivni skok, dobro. Za ofanzivni skok, Luka Mitrović, šta reći? Tu je. Tu. Na svakom ofanzivnom skoku, tu je i Bolomboj. Pa tu je i Mike Tobi. U poslednje vreme. On? Mike. Ja mislim da se diše. To malo gajem, budi se. Ja mislim da se on diše. Dok ne promaši dva zicara protiv... Ja mislim da u fazonu Svaropoulos gleda ga na trening i u fazonu ovaj može da mi donese. Svaropoulos dopisuje se s Luku Dončić. Kako? šta mu fali? Snima ga onako kako se otvara iz pick and pop.
Vidiš i nešto što možeš da poboljšaš. Luka Dončić selfie slika. To mu fali. Koliko pare će dati? Ma došao bi Luka Dončić za džabe. Iz ljubavi. Iz došao da igra. Falilo je Zvezdi koji šut da se ubaci više, pogotovo za 3 poena Zvezda. Uvijek taj. Zvezda za 20 za 3, 15 od 33. No, pristojno. U obe kategorije. Pristojno. Falio je koji šut za 3 poena, samo da je ušla ona Gedraitisova trojka, možda bi Zvezda i dobila. Pa, naš jer kako... upade Olimpijako stada onako u krizu napadača. Da, da. Nisu Zvezda znali, sad su bila... nešto dizali i to ono ishitreno ga dignu, brate. Imaju jest razliku, a šutnu brzo u napadu. Jest. Kao će lome utakmicu. Gde će lomiš, be, brate? Tako da... možemo da pričamo da je ušao koji šut, možda bi pričali i o Zvezdinoj pobedi. Ali i sa ovako oslabljenim sastavom, pristojna partija. Pa da, možemo lagano da kažemo, pristojna prikazivanja Zvezde i u gostovanju u Barceloni. I, jako teško gostovanje i u Atini isto jako teško gostovanje. Pristojno. Olimpijakos, baš ono što im je potrebno bilo za njihovu krizu, dve pobjede u ovom. Jeste, da se dignu malo. Stvarno im je bilo to preko potrebno i nema na čemu. Pomogli smo. Braću. Braću. tako da, Zvezda, da završim priču za Crvenu Zvezdu, negdje sam pročitao da se razmišlja o produženju ugovora Joel Bolomboja. Apsolutno da. Apsolutno da. Onakav igrač ti uvijek treba biti. Jest. Stvarno, i kad ne da poenterski, imao neke utakmice poenterske, on je stvarno tu. Jest. Tu je da prisustvo pomogne, ide na taj ofanzivni skok koji mnogo donosi Zvezdi. Stvarno mnogo donosi. Drugi napad, pa ga Teodosić ubaci trojku. Te opet među najbolji. Nema tu što. Ne znam, ja sam se razmišljao da ga ubacim u fantaziju ovog kola, bio sam u fazonu, ma ne može sad on protiv Olimpijakos, tu će ga malo zatvore. Ma kako zatvore? Ne može ni taj Tomas Volkap tu ništa. Nema si veze, znači. Džabe si dobar defanzivac, pato. Teo je... Bolji on... ofanzivac. I to, aj, zna cake. Zna, on ti zna da ti priđe, brate, na sudiju. Bravo moment. Da ti kaže... Zna tu da se svi... Šta je sa Zvezdom i sa koračanjem na liniju? Brate, ono se stvarno samo Zvezdi svira. Ono je... Ono se nikom drugom ne svira. Tragično šta je ovaj dosudio, brate. Dva meča za redom, be, brate, svira. To protiv Barsu nisam video. Dva meča za redom, nije za redom, ali dva meča. Ali ovo protiv Olimpijakos, koji je zakačio liniju. Ajde, be, brate, be. Ne, jednom beogradskom klubu mora da se pomaže, drugom mora da se odmaže. Tako. To je, brate, ne možu. Ja mislim da je Bodroga tražio za oba. Ali kad su mu rekli, pa ne može za oba. On je rekao, dobro, ajde, Partizana pomožete. Ne mora na cigani. Ne mora na vi cigani. Tako je rekao. Gurnite ovi što su crni. Ali ne crveni, boju ne moraju. Black. Black, white, not red. E da, Partizan je došao opet u onu fazu sezonu gde im petorka pet crnca. Stigli smo opet opa. I Partizan kreće da igra, zvanično. A sad okrenimo se Partizan Alba i najboljim akterima te utakmice, Avramoviću i Anđušiću. Eurocup duel. Dobrodošli u jednu Eurocup utakmicu. Partizan BC Alba. Alba Berlin, znači ekipa, moramo prvo to da prokomentarišemo. Timan je jedini Evroligaš u onu ekipu. Sterling Brown i Gabriele Procida mogu da budu. U konverzaciji. Treba im period privikavanja, mislim. Treba im vreme. Ovaj mali je mlad još, ima vreme za njega, mislim da će da bude Evroligaš. Sterling Brown... Ja mislim da njemu prva sezona u Evropu. I ja mislim da jeste. Tako da, dobar je. Dobar, generalno u Euroligu fino izgleda za sad on. Jest. Ali, očekivao sam u tu ekipu mnogo više od Meta Tomasa, koji ne igra nešto specijalno, a možda se i digne. Ali Alba stvarno, ekipa
Sa skromnim budžetom. Ne je zabrinjavajući. Izgledaju zabrinjavajući. Jednostavno nisu u nivou ostalih evroligaških ekipa, pre svega po budžetu. Yes. Ja mislim. Zato i tako izgledaju. Realno pričano, no ljudi, Žiga Šamar na prozorima u Sloveniji nije imao ovu ulogu ko što ima u Alpu. Realno, gde se kupljuju ono... lik prevede, lik je tu zato što nema ko. Za dobre pare su mogli verovatno da ga uhvate. Lik prevede loptu i dagu i to je to, ali odradi svoj posao. Da, da. Tako je sklapana ekipa, brate, bukvalno da. Tako izgledaju. Lepo iskustvo za njega, ali realno, mislim, glupo je sada komentarišemo, momak je mnogo mlad, 2002. mislim da je Žiga da. Šamar, ali on sad da ga ubaciš u Meginu ekipu, on bi bio na klubu. Pa da. Možda ne bi bio, ne bi ni ulazio, jer tu su Topić, tu je ovaj mali Turčin. Topić bi imao 25 minuta u ovu albu, brate. Pa, realno. Legano. Tu je Stefan Miljenović, koji je isto dobar, mali, brz. Tako da, zabrinjavajuće što se Alba držala u Partizanu. Do nego. Ali, generalno Partizan, ako se slažeš, loš. Jest. Bez obzira na tu na pobedu, da. Dobro je što je na lošu igru krunisana pobeda. To je jedino što možemo da kažemo da je dobro. Što je na neku neorganizovan napad opet. I opet na napad da de Aleksa Avramović mora da da 20 poena. I mora da se moli da Andjušić ubaci svoje šuteve. Da. Pa eto, glavni primjer, to ono što ti protiv Fenera što sam rekao. Andjušić pušten baš kasno i ono, aj sad hladan si, aj sad u taj ću uđu u seriju. Znaš, uđu u igru. Možda se zagrevao na poluvremenu. Na ovu utakmicu je ušao dosta ranije, imao je među najveći doprinos. Aleksa najbolji poenterski, ali ja bi opet rekao da je najkonstantniji i najbolji igrač Partizana Naneli. Da. Naneli koji ono, drži Partizan u životu. Naneli Ledeko, što smo pričali malo. Da. To su ljudi koji stvarno nekako... Ma tu su dve sezone, znaju. Ma Ledej je treća sezona. Ledej tri, da. Već su... Domaći. Veteran. Domaći igrač. Na kupo nisi neće računati oko Amerikanci. Ni dolazi kod domaći igrač. Treću sezonu su tu, tako će govori Željko. Tri sezone igra ovde, bre, ne možeš mi kažeš Amerikanac. Čekaj, imaš pet, Željko. A ko je pet? Gledaj. Se pajim. Piši Srbin. Daj ću ti nacrtam ja zastavu. A ne može Željko. Ođeš i ti više u savez, nikada ne kročiš. Šalim na stranu, stvarno, ali najjače mi je Ledej. Ledej mi je enigma, što bi ti rekao. Zašto on u ABA ligu igrao onoliko nezainteresovan? On je bio poenterski tu protiv Igukeu. Jeste, ali brate je njegov... Totalno izgleda kao dva različite igrača. Njegov bi pokušao asistenciju u ABA ligu, ono kad centrira odavde, brate. Kao da je druga srpska, brate, bukvalno. Ko da kako ono govori, sad ću nam pas tamo. Ajde, otvori se. Znaš, samo gledaj... Ovo je mogu sve vreme udara, skida mogu. Da. Nego ima nego leme ručarde, pa ne može mogu lako skida. Jest, jest. Stvarno... Ne znam što, ali lik, bukvalno, Nikola Jokić, brate, nema zamjena za njega. Nema. On je već tri sezone, on je, jebi ga, mora igrati 30 minuta. Ko je Tristan? Neka, se preskoču. Ja, kako ti se čini Kaminski i Kabuljko zajedno na terenu? Voleo li bi to da viš češće, s obzirom na defanzivu, ne. Ne znam. Cetko nam pao, to mi je... To mi je... Tako će nastaviti. Da. To mi je stresno, da kažem u najmanju ruku. Ne bi volao to često da vidim. Ne znam, znači sad iz Kabuljka naš... Vidi se da sad opet treba da se postavi malo sistem.
razumeš? Bukvalno to je ono što ponavljam 500.000 puta, brate. I sad Panter kad se vrati i Kabuljku i opet... I Šormaz. Šormaz. Šormaz je bio okej. Tako debio, brate. Brate, će dođe nekog Novića Gajić, kaže za koji igrač ovi pričaju, brate. Šagbaz, Kabuljko, Šormaz. Prave glave znaju. Da, da. A Novi će se brzo naviknuti. Da, da. Period privikavanja na ovaj podcast je kratak. Treba vreme, ali kratko. Jedna epizoda. Da, i tu ste. Znaš, opet, sad opet uigravaš, brate. Opet... Pa da, ti generalno uigrava, treba da uigra sad i ponitku na sve to. Da. I treba vidiš ko najbolje ide s kim, razumeš? Da. Mislim, ponitka jeste igrač zadatka, ali... Treba i on da ih oseti ponitak. Jest. Njemu treba vreme da spozna sve igrače. Pa treba mu. I mene tu najviše mi je nekako krivo opet da ponovim za Balšu. Ispade čovjek iz rotacije. Fino krenu nešto u sezonu. Iskreno ja mu nisam video toliko da mu se pokazuju defanzivne slabosti koliko su mu se pokazivale ranije. Ali je baš ispao iz rotacije, ne dobija šansu uopšte, ne znam, nije bio u 12. Nije bio u 12, ne znam što Savo Drezgić je bio. Pa moguće da je neka povreda, moguće da je nešto. Moguće da mi sad nismo ni upućeni, da ja nisam pročitao negde da je povređen, odnosno da mi nismo pročitali negde da je povređen. A možda i nadao se Željko na veliku razliku pa da da šansu Drezgić. Ali, ne znam, eto, za njega mi je, teo sam da kažem, krivo, a Partizan... Izgleda bledo, ali eto, kažemo, iznose ti igrači koji su tu duže vreme. Pa moraju oni. I moraju. Moraju oni, šta sada se radi. I Partizan se sigurno nada mnogo bolju igru i Pantera kad se vrati, ja sam iskreno... Pa jeste, pa očekivano. Mora Panter da se digne, pa nemaš, pa sad da... Mislim da je očekivano i mislim da definitivno hoće da se digne. I tu se diže igra Partizana. I tu se diže Partizan na tabelu. Tu se pali mašin. Ma dižu se i Zvezda i Partizan, ja to kažem. Na tabelu. I ja mislim. Sad će Zvezda doveze dve pobede. Milano, Efes. Efes se diže isto. Efes se diže. Tu možemo da uđemo u tranziciju. Da uđemo u tu priču Euroligaš i ostali. Čisto i, malo. I da kažemo da je Real Madrid sila. Da je mnogo jak. To, veruješ da mi prva stavka stoji ovde, da li će Real da izgubi neku utakmicu? A neće, izgubi vrate kad dođe u paklu Beogradske arene i Nemanja Nedović namesti paklen šut. A, ja pravim, biće je pakao. Ja pa misliš kad gostuju Partizanu. Ma kude, to će pregase. Oni dobro prolaze u arenu protiv Partizana. Oni se vraćaju tad. Izgubiše bi prošle godine. Koji izgubiše bi na 2-0 iz Madrid Partizan dođe. To. A, ti misliš, ja pričam na regularni deo sezone, to... Ma, briga me, zelaj. Moram, posle Reala i njihove dobre igre, stvarno, svi igraju, brato, na Reala, znači. Bukvalno, ne znaš ko će... Dobro, do duše, sad, koliko god, sad evo pričamo, ali Real bez Jebusela neko meseci. Da, to će... Ali, brate... Vincent se mnogo bolje igra u godinu. Jest, to me baš čudilo. Mnogo bolje igra nego prošle sezone. Jest. Oni može sada probaju 4-5 Vincent Tavares. Da bude ta visina. Twin Towers. Ali ja moram da naglasim... Fako je glava te ekipe. Glavni igrač te ekipe. Fako je najbolji igrač te ekipe. Realno je najbolji igrač te ekipe. Nema šta. Ali moram da se dotaknem toga i da kažem koliko Real drugačije izgleda kad je Gabriel Deck tu. Da. Koliko je to ozbiljan igrač, znači to je za mene savršenstvo, brate. Ja obožavam njega, mnogo je dobar, brate. Jeste, dobar je. I mnogo znači nikad se zove. To je igrač u bilo kojoj ekipu da ga staviš u Euroligu, on će svoje da radi, brate. Prodor, polu distanca, može za tri. A sve to, a kad ga pogledaš, izgleda ti kao, brate, gde ga najdeš ovoga, brate. Znači, izgleda kao, ne znam... Kao da je završovao drogu na Maradona, brate. Da, brate, kažem, koji skartel neki da si ga izvukao, ti si visok, možda igraš košarku, ajde vidimo ko je znaš. Kao, brate, da je posrednik između ostrava gde čuva Messi, pari i Messi. On ga vozi s helikopter.
Kaže, Messi se ofarbao plavo i stetovirao se ceo, počeo šmrka drogu. Kako je zaključak. Treba ti sve pare. To je što se tiče Reala, Real u prvom kolu od duplo kola je, ja mislim, dobio Valenciju. I Valencija je pokazala da, ne znam da li će da padne, držala se protiv Barsu i protiv Real. Gubi od malo razlike, gubi obe utakmice. I obe utakmice na mali broj poena spušta. Jeste, ali da li će sada padne onaj malo više? Iskreno da kažem... Bez obzira što se ona držala, dva poraza su. Jeste. Ma iskreno da kažem, ne znam. To sam teo da kažem. Jer stvarno nisam očekivao, ja ni ti nismo očekivali ovakvu Valenciju. Tako da ne znam sad kako da ih procenimo. Oni su već ispod crte, deveti su. Da, ali bukvalno deset ima 5-4, treći ima 6-3. Da, ali ne znam šta da očekujem od njih sad. Da li će da sad je zanimljivo da se vidi da se isprati šta će da se desiti. Da li idu u totalni pad jer su pobedili Real u ili Barsu u Špansku? Barsu dobili u Špansku. Barsu. Real nema poraz Barsu, u ligu. Tako nema poraz u sezonu, bukvalno. Tako da, bit će zanimljivo da se isprati sad. Da li će da se uzdignu malo posle jer su izgubili od ove španske ekipe. Ali ja iskreno da kažem, ne mogu da dam svoje mišljenje, brate, ali nemam pojma. Znači, neočekivan je njihov start i bit će zanimljivo sad da se isprati kako će sad da bude reakcija. Da. Mnogo će zanimljivo bude da se vidi ta reakcija. Ali kad bi birao ko će da padne, preče bi rekao da će Fenerbahče padne nego ne. Pa ja mislim da je Fenerbahče. Je već pao i sljedeće kolo Virtus, brate, u Italiju. Mogu samo da se, ja mislim da ne mogu da se pozdravi da je s pobjedom. Tornik je na kapitenu. Realno. Sljedeće kolo, lo isto, bit će kuku lele, Alba dolazi u Madrid na Real. Ja bi tu spomenuo isto... Da se pojavljate najko zdiže, ja bi spomenuo. Dve pobjede u duplo kolo su stvarili, a tamo neke proslave, ujte pri... Najbolji igrač mi to gledate. Najbolji igrač. Svaka dva kola nalazimo novog najboljeg igrača. Ne, najbolji igrač je Panathinaikosa, sam teo da kažem. Pa dobro, i prvo smo rekli Lesor. Pa bio je. Pa bio je, sad nije. Sad je ovaj upao u neku seriju. Mitoglu, ode Juancho, povredi se i iskoristi šansu. Pa jest, pokazao je da je mnogo bolja opcija od Juancho. Jeste Juancho i njemu izgleda treba period privikavanja. Pa treba mu, pa sigurno da mu treba. Tako da diže se gore na tabelu Panathinaikos. Diže se. Digoše se Grci iz ova dupla kola. Dve pobjede, oba tim. Već su peti. Nije merodavna. Nije merodavna još. Je još rano, ali treba vreme. Ali... Realno. Puta 10 ovu epizodu sam to rekao. Ali... Panata se diže, teo sam da kažem, u prvom delu polu kola, duplo kola, Monako gubi kuću od Efesa. Monako dva poraza, ovo duplo kolo. Izgubio se od Reala drugo. Da. Kembas ne prikazuje ono za šta je dobro. Ne prikazuje, čak brate, čak gubi, gubi lopte neke. Čak i deluje da neće prikaži. To je ono što je za strah. Pa znaš, ja mislim da je on s namerom kakvom je došao u Evropu malo pogrešio klub. Da li su mu ni sigurno mnogo pare? Jepo, najave nisu. Dobro. Ali sine, došao si gde lopta, ne može tako lako da ti dođe u ruke. Ima tu jedan mali 55 nos. To smo sigurno rekli možda. Ne voli on toliko da daje. Još tu kak Lloyd, brate, kad upadne, on pa da ne dođe lopta do njega. Nema tu kraj, tu se završava sve. Ujde. Pogledaj s kog tam, brate. Svi ostali trču u odbranu. Tu se, brate, ne poštuje kad se kaže ne morate da šutete za tri. Tako je to. To im para uši njima. To izlaze na time out, vraćaju se na teren. Mutijunas ga pita, čuli si šta reče ovaj? Koje? A? Šta je rekao? To je rekao, a?
Nisam već u ovim. Ne, ne trojku, ma nema veze. Ne, ko je be rekao to? Kodovi. Tako kad se su trener. On ko, ko je glavni? Ko je glavni trener tu? Oj! Oj, Sale li? Jao, be Sale, be Sale, dobar lik, be. Ideš u njegu. Sve ću rešim utakmicu, ajde. Ej, al... Da li je Kemba rešenje za Partizana? Brate, iskreno ne znam gde bi stavio Kembu, brate. Da bude. U kinu bi ga stavio, Saša Baza zajedno. Saša Baza zajedno da idu. Na led. Pa brate... Ili u taj band kod... Mislim da, ja stvarno mislim da ono ove sezone u Euroligu neće da prikaže ono što je, ono zbog čega je dovede. Pa ja mislim. Pa, na osnovu toga sad kako, kako se vidi na limitirane minute... Jeste. Je... A ne može više da dobije. Pa ja mislim. Šta će dobije? Okobo radi posao. Ne može da ga... Svi u Monako bekovi rade mnogo dobar posao. Okobo James je James mnogo James dobar Lloyd, igrač. Brate. Okobo je mnogo dobar igrač. Ljudi ne kontaju to. I Okoba... Okobo ne konta, be taj lud koji ne konta. Pa ne vidi se možda zbog Mike Jamesa, razumeš? Pa ne vidi Mike se zbog James njega lice. Ništa, brate. Da, ali... Ali Okoba sad da staviš recimo na Zvezdu, on će najbolji igrač u Zvezdu bude. Ja sam ubeđen, brate. Da, i u, u Partizan sad, u trenutni Partizan da ga staviš, on će najbolji igrač u Partizan bude. I on ne ustrašiš, brate, M je jak, M je dobar odbrambeno, znači on, takav igrač mora da ti bude na teren. I baš ono, znaš, uvek kažeš za levoruki igrači nezgodni za čuvanje, ali on je ono, baš nezgodan za čuvanje s ono njegovu levoruku. Shifty, promjena pravca mu je mnogo dobro, sve mu je mnogo dobro, mnogo jak igrač. I pre nego što pređemo na ostale teme, šef stanice mora da se spomene. 4-0. 4-0. Znači je izgubio dve u Špansku već. To sam proverio. Da, to sam ja. Kao sve porazi u Španiji, ali sve pobede u Euroligi. Igra Euroligu. Mnogo mu godi ova ekipa. Kao da je stvorena za njega. Jeste. Dva centra sile, znači gde ga nađeš onoga stonca be, brate be. Onko kostara kako se zove. Dva centra sile, Sekerski scout Stenu da je odvaljen, Čimamo neke... Ja mislim on se oduševljava na Čimamo neke, brate. Brate, svi su mu prespremni, brate. Jest. Ono mu njemu jest. Godi, brate. Jest. Ono je, znači, svi su ono jaki, bre, fizički, jest. Nema tu što. I Baskonija, be, igra, be, muški igra. Da li on sastavljao Baskonijin tim još dok je bio u Zvezdu? Šalje poruke. Možda i kontaktiram, brate. Kao ono, eksterno. Da, kao, šta misliš, kog treba dovedemo, znaš. I on kao ovaj mali be iz... Mi ga ne možeš dovedemo u Zvezdu, no otraš. Onako, dobar. Vidite to. Vidite to. Ovaj što beš u Partizan be back, onaj. Ima dva prezimena. McIntyre, taj. Miller pa McIntyre. On dugo be nije igrao Euroleague. Veruj mi, be, nemoj se bavio. E, a dobro mi je ovo, dobro mi je ova fora što igra zajedno sa Millerom, McIntyre, Howarda. Dobre, da. No, ba, baš su, jest. Jer Howard je stvarno back shooter, brate, više pa, njegov play. Jest. A Miller, McIntyre je za njega, ja mislim, to mu je idealni play. Jest. To je za njega... Završi. To je za njega ova ko bi teo da se trvao izgled. Slika mu ga, evo, ovo sam teo tebe. Ovo je mu sinu, odgovaro mi. Ej, Duško ti poslao borku. Brate, rekao bi možda da je Baskonija trenutno najinteresantnija za praćenje. Jer si dobio, ja usudio bi se da kažem da je mu neke iznenađenje sezone. Sigurno da je da, ono, da postoji most improved player, on bi definitivno on bi bio, on bi bio to. Već bi sad mu dao, on bi bio to, 100%. Onda Howard je on, bukvalno nekad je 50-50, da li će upadnu u seriju ili će odigrati katastrofalno. Ja, pričali smo u prošlu epizodu, ja stvarno mislim da Duško ne voli takav tip igrač. Da. Ali kad krajem u seriju, vidite kako ga voli. on je ono kad je šutne, ne, dobro. Dobro. Uđe. Ali realno mislim da Miller McIntyre ima veću prednost kod Duška nego Howard. Da. Jer ti vidiš, brate, njemu je Chioza doveden koji stvarno može da odradi posao, ali on ga nešto tu ne vidi mnogo. Da. U fazonu, pa dobro, sad hajde Vanja povređen, pa možda igra. Isto Nico Mannion. Jeste. Nico Mannion je tu,
Mislim da Duško nešto... Nije oduševljen. Nešto ga ne vidi tu previše u celu priču. On tu vidi 7 igrača. On tu vidi dva centra Kostela i ovog... Kako se zove bro, najbre stonac? Vidi njega, vidi Čimu i vidi ovog... Sedekerskisa vidi, sa... Vanju vidi... Da... Millera, McIntyre i Howarda, tomu je njemu rotacija. Koji će mi djelko? I ovog bre. Mislim da mu je, u konverzaciju mu je Dani Diaz. Da, da. On mu je vrat ono, može. Može, može. Ovaj može. Može da odradi posao. Igra odbranu. Ali mislim, ja bih sad stavio ko najzanimljiviji za gledanje. Tebe. Jeste, sljedeće kolo me zanima, dolazi Monako, bit će to zanimljivo. Mnogo dobro to će biti zanimljivo. To će, bude to će da bude zanimljivo. Što se tiče Zvezde i Partizana sljedeće kola, pa imaju priliku da upišu pobjede. Partizan ide u Istanbul na Efes, Zvezda dočekuje Milano, Zvezda mislim da će da upišu pobjedu. Pa jedino ja. Mirotić ako ne zgazi out liniju. Onda će izgledati. Onda ide post na Instagram, veliki igrač i pogađaju velike šute. Nema nja, ne. A to je, razumiješ, pohvalio je Mirotić, ali teo je da kaže, ja ga pogodim pred brzana, da. Sjećate li se? Tako da, a Partizan stvarno može da igra s Efes. Može. Zabrinjava Partizanova loša odbrana protiv za taj Efes. Jer će, ono, nezgodni su ovi bekčići Efesa. Mislim da će opet na tu utakmicu veliku ulogu da ima Aleksa, koliko može da se prati sa Larkina. Da, da. Jer će, mislim da će on da bude primarni, mislim da će on i Jaramaz primarni da budu na Larkina. Ovaj se isto diže Darius Thompson. Diže se i on i diže se i ovaj, pa... Ovaj... Clyburn. Ah, on zavisi da loće. Njemu to samo zavisi. E, to će da... bude nezgodno Partizanu, ko će da čuva Clyburna, brate. On bukvalno može da uđe u seriju i da prelomi utakmicu, brate. Ne znam, malo mi je stresno. Stresno ti je da razmišljaš o tome. O tome, da. Tako da, da imaju doli napadača na ofanzivni skok. Ne znam šta da kažeš. Nezgodno će to da bude. Baš će da bude nezgodno. Obe su u petak, a? Da. Tako da, o tome više sljedeći ponedjeljak. Tako je. Kratko bih rekao samo pobjednika našeg fantazija 8. i 9. kola, pa da se selimo na NBA i nešto. Sada pričamo za naše ekipe, šta ću pričam, brate. Što ne može Sekerski da se zameni, brate. Pa on sat vreme pred utakmicu odlučio da neće igra, brate. Nešto se prekladio. Ajde, nešto se prekladio i deo boce se diže na pande. Ja sam opet bucnuo stotku nekako. I to sa Sekerski super u petorku. Ja nisam video koliko sam bucnuo. Bucnuo sam stotku, jedva... A digao sam se na tabelu, znači bucnuo sam i ja. Razmišljao sam se da stavim Howarda i gledam i rekao, ma Larkin će podivlja. I naravno desi se obrnuto. Howard podivlja. I razmišljao sam im o neke, ja dobacim umjesto Sedekerskisa i ja ostavim Sedekerskisa. Tako da... 105 nekako sam bucnuo. I razmišljao sam Aleksu da ostavim i ja ga izbacim, ubacim Dimšu. Znači, to je moja sreća ovog kola. To je moja sreća ovo kolo. Čekaj bre, koje se kolo igralo, 8. i 9. da. Fall mi odradio posao. I meni je Fall odradio posao. A da, ja pričam sve sad za 8. kolo, brate. Za 7. ali? Ili za 9. 9. Pobjednik 8. kola je Mihajlo Rašković i ekipa No Hops. No Hops, man. Ne, Hops. Hops, aha, No Hops. Nada. Nema nada. Ne, Hops je... Ono... Skočno. Zato Luka voli sam epizodu. Hope je nada. Da, hope je nada. Sad ne znam, brate, da mu je ovo ekipa, ovo mu je ekipa za 9. kolo, da. Mihajlo Rašković, brate, pozdravljamo, čestitamo. Nažalost, ne možemo tvoj tim da prokomentarišemo jer je ovo nešto mu se dešava. Što se tiče 9. kola, pobednik 9. kola je... Je. Milutin Nikodijević i ekipa Milutko 1. Milutko. Milutko, koliko ekipa imaš čim je Milutko 1? To je zanimljivo pitanje. Kakva ekipa, brate, startna petorka. Mustafa Fol, Timan, Šengelija, Moneke 77 kao kapitan. I Facundo Campazzo koji nije, 6 igrač Mitoglu. Popis. Izvršio si popis. Trener Obradović Željko.
Извършил си и попис. И кое ще прича муми? Колко има от 200 нещо? А какво си успял ти Седекерски с тия 100% бил пропетър? Какво си успял да го замениш? Аз съм късно видял. Па късно сме. Седекерски си му гаява му на клуб. Па може, не, ръм, не. Може да го стави обе на клуб. А колко бе он има? Колко бе ти по една бе имаш бе, друже бе? Погледай ти он. Он има фола. Тимана, Шенгелио, Монекия, Кампаца, Митогло и Седекерски. Брате, дай оти по ени къде ти... Знам. Да, Микса има 109. Да направи екипо. Поздрав за Микс. Поздрав за Микс, бе. Наш кафе кувер. Добър си. Добро радиш пост. Чек, бъде... А, Милутко е първи и у Лигу генерално. А ние више Вечерска. За... Вечерска е пал на друго место. А... Милутко. Милутко, хочеш ту награду, а? Колко имаш екипе, Милутко? Милутко. Браво, браво свим играчима, ускоро ćemo да обявим награду. А биће сарунско. Биће награде. Биће награде. Неће бити. Има време до мај, можда се нешто промени, зато их и не објављујемо. Реално. Идемо на NBA. Најелитније такмичење светова. Шта ја знам. NBA. Селимо се. Селимо се за NBA и што се тиће NBA-а, krećem sa ovom temom i sa tobom, a, kako uspeva Demoru da izgleda još bolje? Nope. Ja ću da kažem jedno ime, Aaron Gordon. Jeste, igra. Mnogo bolje izgleda. Igra odlično. Meni je, uletimo se za Denver, meni u glavu što kažeš još bolje izgleda ko je otišao. Brucey Brown deluje mi kao da je malo pokrao Indianu, brate. Nešto, 11-12 pojena u proseku, koliko sam ja bio video. Mano mu... Važno je da legne taj cash. Tama da kažem. Amazon. Važno je da legne, da prvog, svakog prvog bude poruka. Ding ding. To je to, leglo. Dokažemo, ja sam rekao Tatum MVP. Nema ništa toga, brate. Jokara, ja mislim da... Da. Već samo pouzdano mogu da kažem uzima svog trećeg MVP-a. Pa, rekao bi da će da uđe tu Dončić u konverzaciju. Da, ako da. Mada, dobro, Boston igra dobro. Da, da, može Boston da, može. Dva, ali mislim da će na kraju da to bude borba između Dončića i na kraju će da stvarno zavisi koliko budu na terenu i koliko Dallas i ovi i Denver budu imali pobede. Da. Dallas neko reče da ne, ček prvo Denver da prokomentarišemo. Ajde, pa ja hoću to da kažem. Denver moramo da kažemo da igrači od koji nisu bili deo rotacije prošle godine krenuli su da rade posao. Jesu. Da, da. Stvarno si, Christian Brown je bio deo rotacije, ali moramo da kažemo da stvarno lik diže formu. Da je, pa, da je još na većem nivou, brate. On je bio ruki prošle godine, sad je logična putanja da diže igru. Juče 25 u porazu protiv. Da, logično je da diže igru, da diže formu i da idući i onda se pokaže kao mnogo dobar igrač. Da, a svoju šansu ove sezone dobio i Reggie Jackson malo više, da. Pogotovo sad kad Jamal Murray je povređen. I dobro radi. Reggie Jackson koji je dao izjavu, Jokić je toliko dobar igrač da ja pored njega izgledam dobro. Pozdrav za Reggie Jackson. Da. I za te jake izjave uvek ispoštam. I moramo da spomenemo Watsona koji je dobio isto veću šansu i koje koristi. I da kažemo da smo mi rekli da će ruki Denvera da bude dobar. Nije svaku utakmicu dobar. Ali dobar šuter. Yes. Stvarno je dobar šuter, Strouter. I Denver... Možemo da pričamo od back to back? Pa možemo. Ili će to da bude nešto... Tu uvek kod tih priča mora se uvatiš da, ono, nadamo se da će sve povrede da ih zaobiđu. A nisu ih zaobišle već sad. Jer to je glavno za osvajanje šampionata. Koliko si zdrav, toliko daleko ideš, posebno kod te jake ekipe. Jer generalno... svaka ekipa je jednom izvrnuti zglob. To je to. Da. Završili smo. Bukvalno. Mislim, glupo što tako pričam sad da su uvatio za negativne stvari, ali kažem, nadam se, jer Denver nije nešto previše dubok.
Nije, nije, to je najveći problem Denvera. Oni su fenomenalni, ali kad dođe do neke povrede ili nešto, tu je već može da se zabrine malo. Da. Ali po svemu sudeći kako izgledaju trenutno. Pa ja mislim da su prvi na zapadu. Ja na regularni rekao. Den. Ja bih rekao. Možda se Dallas umeš. Ja bih, ne verujem da će Dallas da ostane toliko konstantan celu sezonu da bude prvi. Sad je dobar sastav. Pa dobar je, ali... Sad je dobar sastav... Ali mislim da će tu da krenu da se dižu neke druge ekipe isto. A neke da padaju. Da, pa treba Phoenix da se digne. Phoenix ima taj problem s povredama. Jeste. Ali pa u gore su u vrhu Oklahoma koja ima taj mladi dobar sastav, ali mislim da ne mogu da izdrže konstantno. Ja je vidim tu. Vidim je sad je na četvrto mesto, ja je vidim na četvrto peto. Baš je vidim četvrto peto. Vasa misliš diže formu. Ej, pa dobio je šansu. I dobio da dve pobjede su odradio. Da, da. Mogli bi da dođemo i da pričamo za njega. Možemo sad odmah. Pošto da ne? Zabrinjavajući da ne dobije šansu, eto da kažem. Jeste, mislim da i njemu malo uticalo to da je bio u fazonu. Sam đavo došao sad ovde, brate. Ali, pa se igraj, be! Normalno. Svakog prvog... Lepa šuška, brate. Svakog prvog monitor se okređe i gleda se. Koliko sad ima na račun? Opa! Šalje screenshot na Larki. Pogle. Pogledamo? Ajde, odigran jednu. Bamo i skidamo kolena, niko ni ne reče hvala. Pogledamo ovo za treningi samo. Došao sam na pet veza na treninga, ovo je bonus. Ajde, iskreno, kaži mi da li bi voleo da bude tradeo? Ne. Ne, brate. Mislim da sad kreće njegova serija dobrih partija. Ja bi iskreno voleo. Što be? Ne znam, voleo bi da ga vidim u neku ekipu gde će da ima... Ja mislim da sad, opet, jako je prožao neke partije, mislim da opet neće da dobije. Ali pazi, Oklahoma ako će dobija utakmice, on igra ovako, što da ne ostane, brate, da bude deo jedne takve ekipe, brate. Puno je mladih igrača, puno je dobrih mladih igrača. Ne brate. Vidim ga ja tu da on, ne vidim ga tu, znaš, evo najjače pričam, četvrta, peto mesto. Ja čim se uđe u playoff, ja ga ne vidim na minut. Jer tako funkcionišu oni, brate. Pa jest. Tako oni funkcionišu i zato kažem da bi, voleo bi da ga vidim, njemu treba, mislim, realno kako god smešno da bude... Njemu treba vreme. Njemu treba Denver. Treba mu takva ekipa. Njemu bi Denver nenormalno mnogo levo. A to bi se ono klopio. On bi imao bi 7-8 poena svaku utakmicu, znači u proseku bi imao, imao bi 5-6 asistencije sigurno. I to je to. I on bi ostao da bude NBA igrač. Ne, mislim da on nije kalibar, mislim, reći ću ajde da mislim da je Bogdanović bolji igrač od njega. I to... Dobro, Bogdanović je dužo NBA. Je mnogo bolji igrač, ali Bogdan je kalibar gde može, ja mislim, taj može da se uklopi u svaku ekipu. I da ima svoje minute, Bogdan. I da ima svoji šutevi, i da ima svoji pogađaj, i to je to. Jeste, pa mislim... Kad si na takvu poziciju gde sad dosta tvoji minuti zavise od šut i tvoje je da sačekaš loptu i da ga ispališ, a pazi, dobar si šuter. Pa to, on je našao svoj poenibe pored Trae Younga koji je silovatelj, težak, pored... Ekspresno idemo na Bogdanovića. I pored Mareja, pa samo sam se zakačio, ali svakako ću i za to da se za njega posle da se dokačim. A Micić mi nije nešto takav igrač, razumeš, više je razigravač, mora da bude malo više na loptu. A njima treba razigravač na playa. Oklahoma. Jer Shea nije razigravač. Znam, Gidi... ali... Kad kako, ali Gidi gotov, Gidi više nije play tamo. Da. Gidi je tamo back krivo. Jest. Tu je da ga prevede ona po potrebi, ali... Zna se kad ga prevede komentar. Da. Mnogo zanimljivo kod Oklahoma mi je što Lu Dort je izgubio skroz pointersku ulogu. Jeste. Jest. Sad ti je tvoje da bi gledaš odbranu. Da. Ovaj visoki će daje. Blago rečeno ne daje. Ne, igra dobro. Igra dobro čet po tebi. Efikasan. Igra mnogo efikasnije recimo od Wemby. Wemby koji nećemo prestati. Sada, Wemby koji
Šuterski je imao baš diskutabilne utakmice. Imao je Dester pao 40-38, ne znam koliko, ali imao utakmicu gde je, brate, na... A mnogo ide lopta na njega. Mnogo ide lopta na njega. Nije dan ruki ne dobija toliko loptu. Ne dobija. Realno nije dan ruki ne dobija toliko loptu. Ali to si očekivalo. Jeste. To si očekivalo. Ne znam, Oklahoma... deluje dobro, ali očekujem pad. A kad kažem, a kad pričamo o delovanju dobro nekog igrača, ja mislim da ekspresno se pređemo na Alperena Sengun. Da. Koji... Najveće iznenađenje NBA. Mislim iznenađenje. Ali pa nije... u konverzaciji za Most Improved. Da, i mnogi su ga imali, nije toliko veliko iznenađenje, mnogi su ga imali na listu da bude Most Improved. Ne znam kog je Mogula rekao za Most Improved. Nije njega. Keda Cunninghama. Niko, da. Koji igra dobro, isto. A da, i Detroit igra loše. Izuzetno neefikasno je on. Znači, ne znam PR koliki mu je 11, to je nešto kao indeks kod njih. Da. Mu je 11, a daje 20 i ima 10 asistencije po utakmici, što je ko lupam, ne znam, ko Mike James da šutira 40 puta da daje 30 poena i da kažeš wow. Da vam uporedim. Da. Da vam približim. Da. Ali, ne znam, zašto, za koliko suhvatimo, bre? Za Sengona. Pa mislim da će definitivno da bude. Mislim da je trenutno konkurent broj 1. Drži nekako ekipu Houstona on. Jeste, pa on i ovaj, i trener. Sad ne mogu da se ubiješ, ne mogu sedim, da se ubijem, ne mogu sedim kako se zove. I nebitno, ovaj trener je iz Boston. Aha. Što, on je iz Boston došao. Ime u Doka. Ime u Doka. I baš su se digli. Digli su se i Sengun mnogo podsjeća na Jokića. Da, to. No, sveća, ali defanzivno bolje od Jokića. Jeste. Prisutniji. Jeste i... ofanzivno je bolja, mnogo daleko i dalje da, od Jokića. Da, bolje atlet od Jokića. Baš skačeno na zakucavanja. Jeste. I tu je na blokade, tu je na sve. I bez obzira koliko... Houstonov prelazni rok stvarno bio katastrofalan po meni. Tu su ovi koji su tu. Da, ali naš sklapa ih sve dosta na foru. Naš podsjeća me na ono što smo pričali. Ne mogu se sjetiti za kog trenera smo to spominjali. Za Spolstru smo to spominjali. Da kod njega nema igrač, ono, radiš šta najbolje radiš i ja te dovodim u situaciju da pokažeš to i neću da te dovedem u situaciju da radiš nešto što loše radiš, znaš. Da. I mislim da tako funkcioniše Houston za sad. Znači svako zna svoje, Jalen Green nema neke divljačke momente. Jel si brz, jel svakog možda pretrčiš? Ajde, pa, brate, pretrči, daj zicer. Znači... Pa Green je dobile Houston mnogo kad su rešili ovog Portera malog da. Da si Green malo smirio bio u fazonu. Da, ne, ovako ne treba, definitivno. I Dillon Brooks dobro igrao. Pa. Dobro igrao, ne možda kažemo da je loš. Imao ni njegovi paljevinski momenti, ali solidne partije pruža. I tu bi spomenuo Fred Van Vlita koji je malo... Rekao, ne guraj se u reket, ma lečo. A prosto, brate, nema koje da se kuraš tamo. Koji žao ti u reket? Nema, nisi jezija Thomas, brate, u prime godine, ono, kad se zaleti, brate, pa skoči u nekog, pa ga da. Pa nije definitivno, to je takav bit. Tako da, zanimljiv Houston za praćenje. Šta misliš o Lakersima? Pa, čudan početak, Austin Reeves loš, u nekom šuterskom padu, Cam Reddish, ajde da kažem, nije loš, ispostavilo se kao pristojno pojačanje. Opet, sramota. Opet je LeBron da je glavni. Sramota, brate, u 38 godine čovek je doživeo da u svaku ekipu koju on ode, on mora da nosi. Znači, on mora da
Sav teret pada na njega i u 38 godina. Yes. Meni je to fascinantno. Imaš Anthony Davisa, brate, koji je ono baš napumpavan da će da bude zverka. I došlo je to vreme gde mu mora daš i da kažeš da Anthony Davis, brate, ti si sad broj jedan igrač. Znači, jer ja sam, kako je i Lakers, kako su sastavljali ekipu, ja sam se nadao, dobro, brate, sad imaju ekipu da LeBron ne mora toliko da igra, a da ekipa bude okej okay, i, brate, u playoff lagano da se pale, znaš. Da. Ko što i svaki godine za njih, za LeBrona, znaš, ono, regularna sezona boli me ovo, aj, kam tamo pobede i onda u playoff, ajmo ozbiljno. Ali ove godine, zabrinjavajući. Ma dobro, će se dogurati oni nekako. Ma, možda do play-off, za play-off dobro, ali on, ja sam ih očekivao u top 3 ekipe, iskreno da budem. I očekivao sam Anthony Davisa, pošto su toliko pričali, jao, sad će vidite protiv Denver opet, sad će vidite ovoj, dođe Denver iz tuca ih, brate, lagano. Ma, koji će vidjeti, oni ne može igrati Denver. Dođe Denver, pobedi ih, Jokić gleda da se pozdrave, oni se odmah idu u tunel. Dobro, ga ne morate. Oj, sve najbolje, brate. Tako da... Ne znam, tu mi je i što kajem za LeBrona, bilo je pričano kao restrikciju minutama, kao mora igrat po 30 minuta i to je to. I onda kad je vidjelo da su takve restrikcije, ne mogu. Nema šanse. Evo sinoć je izdominirao dao 30 i nešto, 35. U 38 godine da mora daješ 35, mi je... Treba se ta ekipa malo zapita. Treba. Definitivno. A vidiš li mi Minnesota da pada, jer među najbolje odbrane... E, stvarno, su... Minnesota smo preskočili i to ne igra Towns nešto mnogo dobro, a rade posao. Isplatilo se, na kraju se isplatilo ti pikovi koji su oni pokupili. Na kraju kad se sve svede, tu je Anthony Edwards koji je... Vidiš li ga kao top 3 igrača, no, ajde kažem u naredne 3 godine. Da postane. Ne s obzirom na imena koja su tu. Pa, ali pazi, Amerikanci su mnogo izgubili, da kažem, da ih predstavlja neki mnogo dobar igrač. Jer evo, da kažemo, LeBron u godinama. A njega ga zovu za olimpijske igre. LeBron u godinama, Kari isto u godinama. Jeste. I Golden State ne izgleda dobro, baš. Zabrinjava, da kažem, NBA gubi neku američku ikonu igračku. Da. Po teku godine ja pogotovo vidim... Pogotovo sad kad se vidi u sezonu, izvini što te prekidam, no, ovi stari igrači, kako timovi u koji su igrači koji su pre 3-4 godine bili glavne zverke, kako ti timovi padaju, kao na primjer Clippersi. Da. Če dođemo do njih. Če dođemo. I ja vidim Irvinga, spomenu Karija. Edwardsa. Edwards. Vidim ga ko... Što se tiče Amerikanaca, da. Jason Tatum je tu, koji ono čuva obraz, da kažem, američkih igrača, novih, mladih, up and coming. Da. I vidim njega. I Bookera, da. Ali dobro, da. I Booker je mlad, Booker zaboravljam da i dalje, ne znam koliko, 27-28 godina ima, ne znam koliko je on godina. Mlađi je, mislim. Mlađi je. Mislim da je 96. Pa ne znam, nebitno. Ali opet, naš, njih trenutno vidim samo, dobra, ajde, Ja Morant, da su uvatni za njega, lik ne igra, brate, zira se mandava s pištolji, brate. Da, Memphis koji pade, brate, zbog njegova nije. Bukvalno. Tako da, ne znam. Pa tu je... Ti novina dolazići igrači, Zajona bi stavio ja u priču. Da, eto, dobro. Zajona bi stavio. Ali Zajona ko ostane na terenu, ako je na terenu, ako nije povređen. I verovao ili neko petog bi ja stavio LaMelo Ball. Pa moguće. Moguće, još je. A jedino ne znam Lavina da li da računamo još komad. Ne, Lavin je, mislim nije da neće to. Onda dostigne taj nivo, Lavin. A LaMelo je, makar koliko mu glava bila čudna, ipak, brate, donosi ekip. Jest. Majke. Jest. Dobro, Haliburtona možemo tu. Haliburton, meni je Fox pao na pamet. Ali, znaš, to su sve sad all-stari, ali
Ali nisu super stari. Na super stari je drugi nivo, brate. Nisu super stari. Da, Anthony Edwards definitivno može da pređe u, u ulogu super stara, ali mora i Minnesota nešto da uradi značajno. Mora, ne. Ne može da bude, ne može da se daju izjave, naš ulazak u playoff je bolje nego Denverova titul. Da. To je neozbiljno. Jest. Znaš, jer ja ti upoređujem sad Haliburton, uporedi, na primjer, Dončić i Haliburton. Dončić je super star. Jest. Ne može se to uporediti. Teorije. Tako ne mora da Dallas ništa da uradi, Dončić jeste superstar. Da. Što je takav, brat? Tako da, Amerikanci mi gube neku, naš... Pričamo, na kojeg šiša me ne gube? Pričamo o olimpijske igre. I sve se spominju starije imena. Okej, okay, da, okej. Okay. Ali ajmo da odemo samo to i godine unapred. Durant, Curry, LeBron. Harden, pa i Paul George i Kawhi, to su sve stari likovi već. Gotovo, ma to kakve 3 godine unapred, nema ih oni za 3 godine. Pa to ti pričam, 3 godine unapred. Ajde... Najstariji će bude bukvalno Anthony Davis. Aj pre... Da. Tad. Aj pre Clippersa bi se uhvatio za Golden State na trenutak. Mislim da perfektno opisuje njihov polazak sezone davljenje. To ti je, dobar opis. Da, znači šta radiš, sine? Si normalan? Mnogo je lud, brate. Da li si normalan? Voleo bi intervju s njim, moje prvo pitanje bio, si ti normalan lik, brate? Šta ti je? Mnogo je lud, brate. Znači, ono je... A zbog to su osvajali titule? Jeste, ne. Što su takvi, bre. Se ne lažemo, on je... Sve imam takvog igrača. On je bukvalno po zaslugama da Kyrie je njihov najbolji igrač. Jeste. Ali, da nije bilo Draymond Greena, ja sam ubeđen da bi Kyrie imao ovoliko titule. Znači, ja sam ubeđen... A dobro, Kyrie ipak... Da nije otišao, da je bez Draymond Greena Golden State ne bi imao titulu. Znači, verovatno ne bi došao, to je sad mnogo veliki what if, razumeš, ali ne bi došao Durant, da su ostali on i Klay Thompson samo, bez te defanzivnog prisustva i bez te energije koju ovaj unosio, ja ne vidim njih da mogu nešto. Da bi se napravili u tu defanzivnu ekipu koja su bili, sad više nisu. Mm. Njih su stigle godine. Stigle su. To je još jedna ekipa koja se vidi da su stigle godine. Znaš šta sam teo kod ovog davljenja, izvini, sve će nastavimo. Meni je tu baš Karl Anthony Towns me to najviše iznervirao. Ovaj uliće i davi tvog saigrača ispred tebe, pa ja, brate, bilo kog saigrača na koje neko da uleteo da mi davi, a ja da sam ispred, ja bi samo onako repitirao i ovako bi kuvno u oko, brate, da nemam svi. A mogu je lagano. Zato što ovaj je bio zauzit znači. Bukvalno, samo bi ga u oku kuvnuo, brate, i to je to, znači. I ovaj, brate, ovaj leći Davi, ovaj stoji i gleda ih nešto ide prema njih razdvaja i kao... Brate, behovi ga u glavu, brate, neće mi slika, neće mi slika u oktagon, brate, kako ga Davi oko Gubera u ruku, da je kao za tap. Golden State stižu godine i definitivno Steph Curry mi je nekako igra... Oni su vezali 5 poraza. Steph Curry mi je nekako igrač... Ne znam da li je povređen, mislim da nije igrao. Da, sad je povređen. Koji možda treba da potraži neki drugi klub. Ako hoće nešto. To sam razmišljao i... Jer mnogo je iznad ostalih. Razumeš, oni svi stagniraju, a on je tu i dalje na neki nivo, brate. Mogu da si dam ja svoje, be. Da. Ako treba, ja ću dam svoje. Komentar je da on neće nigde da ide. Ono, Kobe Bryant, 20 godine tu, ali ja vidim u njemu potencijalno još jedan onaj title run, što bi se reklo, da se pokuša. Da. Mislim, generalno pričano, mislim da su ovu ekipu je nemoguće to. Nemoguće. Doveli su sad Chris Paula u neku nadu, jer godinama imaju problem sa izgubljene lopte i sve, ali brate... Klay Thompson koji daje 13 poena po utakmici i loše šutira za 3. Klay Thompson koji, ja mislim, ove godine nisam siguran, ali mislim da je odbio ugovor, produžavanje ugovora, jer hoće više nego što su mu ponudili. Dobro, sad se to daje lagano. Daje se, ali svako će da se zapita za njega.
razumiješ. Jest. Neko će sigurno da repetira i da mu dam mnogo pare da ode negde sledeće godine, jako igra loše, jer svako će da bude u fazonu na staru slavu, on može da se upali i on može da se upali jednu utakmicu, ali nije on ko tada nije na svaku davao po 25, pa jednu se zapali 60. Da, da. Sad će se zapali jednu da da 35, da, 25. A ostala će joj po 15. Tako je, tako da. Podbacivanjima njihov sportski sektor, jer pazi brate, dovedeni su mladi igrači koji su svi igrači zadatka, Kuminga, Moody, koji su stvarno, mislim, dobro je da ih imaš u tim, atlete su, rade posao, mogu od 2 do 5 da igraju sve pozicije, ali kort ima im dalje star. Pa, naš... I sad se tu opet dovodi neko pitanje da li je Jordan Poole trebao da ode. Upravo sam sad to teo da kažem. Naš, ok, draftovao si i dobio si dosta iz draft, dobio si Jordana Poola koji je loše odigrao tu sezonu, a da li je loše odigrao zato što je dobio udarac u glavu pre početak sezone i narušena cela hemija ekipe, o tome bi voleli da mogli bi da pričamo ceo podcast o tome, ali naši ti takvog jednog igrača ga spustiš posle udarac u glavu koji je dobio na trening, bilo šta da je rekao, znači ne možeš da ga udariš u glavu, brate. Znači, ne možeš da se zaletiš da ga pukneš u glavu. Ne pamem li ga šta da se desi. Pa lud be. Pa lud. Lud. Ne, tu šta be. Ali, i draftuješ, i imaš perfektnog mentora za njega. Znači, ovaj isti divljak takav, mislim divljak u pozitivnom smislu koji, brate, možda ga nauči kako da igra. I ti sad tu kažeš, brate, Clay, ti imaš 32-3 godine, bolje ti ostani. Izgledaš iz pobredu, ovo ono, tebe da to stavimo, a daj ovog će tradujemo. Da li su oni tu dobro odradili posao, i sad, ja opet su izradili su titulu posle toga, ali ja nekako taj njihov draft sa Wisemana mnogo čudno gledam. Da, brate, to je, pogotovo to, ma posle godine dobro urađenih stvari u sportskom sektoru, usledile su godine baš podbacivanja, brate, drugog pika na draftu slažem i maleve družebe. I uzeli Wisemana kog dadoše za ništa. Slažem se, da. Tad su mislim, mogli... on generalno i loš igrali. Jeste, šta? Ali, brate, tu godinu, moramo da kažemo, treći pik je bio LaMelo Ball. Imali su priliku da pokupe LaMelo, brate. Jeste. Ne znam, eto... A dovode sad playa. Dovode playa sad. Što kažeš, dobre stvari su odrađene i preko drafta je sagrađena cela ekipa. To je fascinantno, da, to je mnogo veliki uspeh u NBA, jeste, da se ne lažemo. I onda, znaš, ja sam te sezone baš bio za to... A to donosi titule Denver isto preko draftca građa. Kako ne. I ja sam te sezone baš bio za to da oni draftuju tog drugog pika. I nadao sam se nekog da će da dovedu kvalitetnog igrača za drugi pik u draftu. Imali su prostor to da urade. Nisu to uradili. I opet im Jordan Poole izbao kao dobar igrač. Mislim, ja sam zaboravio sad dalje pikovi, ali nešto mi upamćenje da je to dobar draft bio. Ja sam sad zaboravio... Anthony Edwards je bio prvi, to znam. Da je Edwards bio prvi tu sezonu. Drugi Wiseman, treći LaMelo. Posle to bilo još neko ime. Na sigurno da su mogli da uzmu još nekog. Ali ja najviše idem preko toga da su preko trade mogli da dobiju neki deo puzzle koji bi im odmah dao rezultate, znaš, iako su oni te sezone posle taj draft osvojili, super je to, ali sad nadalje ide nadalje, loš. Samo Clay može ovo da pokazuje svima, jer mu je tome rak, i to je to. A Loro, kad se sve svede, imaju barem te četiri titule. Imaju, dinastija. I ono što je najbitnije i vezano za tu ekipu, Steph Curry je u konverzaciju za najboljeg svih vremena, brate. Pre svega zato što je game changer. To je glavna stavka. To sam rekao u intervju koji ste gledali, meni je on top 10 igrač. Meni je top 5. Meni je top 10. Ne znam sad, nisam top 5, ali djao kog, deka, ko, to ćemo, možemo u nekom podcastu. Možemo. Ali meni je sigurno on u top 10. Meni je on u top 5 svih vremena, samo zbog te razlike, znači... Možda će sad zvuči ludo od mene, ali on je veći game changer nego Jordan bio.
jer on je doneo nešto novo košarci. On je doneo da se košarka igra drugačije u celom svetu samo zato što je on krenuo ko lud da pogađa trojke, brate. I da sve ekipe zavise od toga, od šuta za 3 poena, i da ti došla je košarka u poziciju da centar mora da šutira 3 poena. Jeste. Mora da ima to u arsenal napadački. Gle, pazi, to je... E, to je on doneo. Jeste. Isključivo on. Jeste. Niko drugi nije, nema zaslugu tu, brate. Tu je neka lavina bila, ja bih rekao. On je pokrenuo to i onda je, kogo god ljudi zaboravljaju, ekipu Houstona je to digla na još veći nivo. Ekipa Houstona tada, sa Hardenom. A, sa PJ Tuckera na peticu. Svi šutiramo, bukvalno. Pa vidi koliko će ostaviš, jeste da im to nije uspelo sve na kraju, ali su baš pokrenuli taj, to mora svi da šutiraju ako hoće da igraš dobro. Da, da, da. I to ti je pričao Stefu Kariju. Nemaš tu šta drugo da dodaš. I da možemo da pređemo na Los Angeles Clippers-e koji juče upisuju prvu pobedu. Sa Hardenom. Da, sa Hardenom, na to sam mislim. I on daje neki 3 plus 1, da se zapečatira to lepo. Da. Vidiš li ih barem u play-in? Vidim ih. Vidim ih. Iako sve to deluje čudno. Meni je tu najviše krivo da kažem za Russell Westbrook. Njega je čekala, ja mislim, na dobra sezona. On sad hoće da krene sa klupom. Čekala ga je mnogo dobra uloga, čekalo ga je i na kraju prošle sezone se videlo. Ono njegovo, što bi se reklo. Znači, da, upali se on na kraj. I ima, i hoće ga šut. Mnogo je dobro igrao playoff. I tu je, znači, bio je mnogo željan. Opet ono kuće sam video u njemu, brate. I sad dolazi ovaj što govori, ja se ne privikavam na sistem, ja sam sistem. I onda 0-4. Al Terence Mann kako gleda u sačionicu kad uđe. My season is over now. Bukvalno gleda u svoje minute koje mu idu. Kuca na Google trade destinacije NBA. Kuca Houston Rockets population. Kuca Bogdan Bogdanović šta za trade dobija. ne znam. Zabrinjava me tu Leonard kako izgleda. To sam teo. Kao da je gotov, brate. Kao ne, da je završio košarku. Nije gotov, nego mi nekako i povrede su ga baš... Ma, a nije gotov, ali nije zainteresovan za ovu ekipu, brate. Treba mu nešto drugo. Treba mu, ne znam. Julius Randle i pikovi. Izvolite. Ako si za tako nešto. Za jednu, za veliku jabuku. Okreni jedan broj. Za veliku jabuku, za grad snova. Obećani grad. To bi stvarno bilo lepo. Pa što da ne? Bilo bi. Ja mislim Bronson bi ga dočekao sa raširene ruke. Kako ne, brate, kako ne. Bronson bi bio u fazonu, da li je moguće, ne pogledaj ko je došao, be. Ma bio bi be, boj više, gdje ko je otišao, be, brate. Da. Realno, be. Ide na aerodrom da ga pokupi, razumije, cijela priča. Ja ću, be, ne mora se mući tebe. To vam znamo sebe, mi teško, znamo be. Se, bre. Nije mi teško, brate. Samo mi sklonite čoveka da ga ne gledam više. Izbriše Randle broj. tako da, to mi je nekako najupečatljivije kod Clippersa, bre. Kavaj ne zna... Da kažemo, ja i ti ne možeš toliko da ispratimo te utakmice uživo, ispratimo ne highlights, ali gledamo one produžene, da kažem, verzije highlights i šta se dešavalo, no. Ono, po 15-20 minuta šta je bilo, kako igra izgleda. I meni Kavaj stvarno dolaskom Hardena ne zna ono, koja mi je uloga sad. Da li sad treba šutnem, aj ću dam tamo pa nek vide, pa možete mi neko vrati. Tako da, svakako, ono, opet da se vratim, treba vreme, ali ta ekipa i kad se uigra, ako se uigra, kako će da se uigra, i ono, svaka čast James Hardenu, znači, koji u tri ekipe iznuđuje tri trejda za tri sezone i gasi sve ekipe. Ekipe ono kao jure titul. Bata je totalno
neka čudna karijera gde je stvarno bio... Pa gde su ga svi voleli u jedan trenutak, svi su pričali koliko je on gotivan igrač. Bio je, da, ali znaš koju je sezonu bio gotivan? Sezonu kad je eksplodirao samo. Znači kad je prešao je i krenuli su ga poeni, e onda sezone, dve sezone posle toga svi su bili fazom, brate, on samo šutira bacanja, samo izvlači faulovi, samo flopuje. On je bio gotivan Jeremy Lin on Howard, yes, ta ekipa je bila. Yes. Pa to mu je prva ekipa, prva sezona tamo, ja mislim. Da, to mu je prva sezona. Mislim da da. Da vode zajedno njega i Lina. I da vode dvojta. Kakav to je bilo pakleno, brate, to bilo. Brate, ja sam mislio da će titulu uzmutat. Majke mi. I baš je, ne možda kažemo da nije i on revolucionar ne, u neku ruku s tom 1-1 košarkom. On je pokrenuo to ISO širi. Naš. Dobro, nije on. Pa dobro, imao je veliku ulogu u tome da se... Pokrenuo je taj ISO sa više driblinga. Da, da. Više driblinga kroz noge. Da. I, pa dobro, sad kad gledamo nešto najbliže što vidimo tome je trenutno Luka Dončićka koji je. Da. Podseća, mnogo podseća. Julius Randle je najbliže. Ono što se može vidjeti to je Julius Randle. Ali spromašaj. Strašno. Aha. Kaže, digo se. Gde se digo, brate? Ali to je što se tiče Clippers. To je. Tužna jedna priča. Tužna. Za kraj zapada bih rekao još jednu tužnu priču, a to su prvi i drugi pick drafta koji su na dnu zapada. Da nije taj Memphis koji stvarno nije za komentarisanje, onaj Memphis. Mislim, Portland mnogo ima problem s Portland. Da, da. Svi su ispobeđeni. Yes. Brafton, yes. I Simons, i Brogdon, i Scottie Henderson. Yes. Svi su povređeni. Ali, a stvarno, stvarno gotivna ekipa. Jest, da svi mogu da igraju, jest. Tu je Grant, tu je Ayton. Šta je rekao, kako reče Ayton za njega, kako je rekao nadimak? Za koga, za Granta? Za sebe, za sebe. Za sebe, ja. Ne mogu se sjetiti sam. Nešto domination igra rečima. Dominaton. Dominaton? Kakav car, brat. I onda 8 po 1 11 koliko. A to je njegov nivo. On neki neka Boston Dominaton, dominaitoacije, ne znam. Brate, Jusuf Nurkić se više uklopi. A brate, samo kad pomisliš, misliš li bi da se to uklopilo? Ja bi mislim da bi se uklopilo da su, zamisli brate, Phoenix Suns sa Bukera iz Luku Dončića. Meni bi to mnogo bilo gotivno, vrati. A ne, mnogo vole loptu. Znam, ali ne, ja mislim da bi to nekako funkcionisalo. Phoenix Suns je mnogo rano da ih prokomentariš, zato što još nismo ih gledali u full. Jeste, i povređeno i sve, da. Ali Dominaton, bolji Jusuf. Bosnijan Beast bolji. Bolji. A što se tiče Portlanda, još ih nismo videli, ja mislim da će oni da se izdignu kad se svi vrate. Moguće, moguće. Jer to će da izgleda mnogo bolje, a što se tiče San Antonio Sparsa, džabe prvi pik dole ste. Vassell bolji igrač od njega. Jeremy Sochan bolji igrač od njega. Ne lažemo, ne krijemo da mrzimo Bambi. Ne, mrzimo. Šalim se, šalim se. Teški su reći mrzim. Da. Grube. Nikog ne mrzim. Ali nije pa sad nešto. Kažem. Voleo bi Krisa Pola da ga vidim dole s njega na poster. Chat nije dobro prošao. Chat je izguran, brate. Bambi je... ne, ajde. Pokazuje da će možda... Da, ne možda. Pokazuje da... Pokazao je potencijal. I možda će da bude baš dobar igrač. Znači ono, bukvalno da nemaš opcije za njega, kako da braniš i sve, yes, ali kažem... Imao je neke spektakularne poteze yes, već. Jes, ali vidjet ćemo kako će šta da se odvija. Kažem, ne krivimo da nam nije gotivan. Nije loše ni San Antonio sastavljen, ja da. Zbog to najviše imaju tri pobjede, a nije toliko loše San Antonio nije, sastavljen. Nije. Tu su neki mladi igrači, jeste da to nisu neka imena, yes. Ali... Vidiš u tim mladim igračima potencijal. Vidiš, vidiš. Da, da, da. Meni Sochan Sohan dobro izgleda, brate. Dobro izgleda. Dobro on, izgleda. On čak upada na playa, brate, u da, ekipu. Da, da. Tako da,
Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Treba im vreme. Treba im vreme. Mladi. Idemo na istok. Idemo na istok gde Boston igra mnogo dobro, gde se Kristaps Porzingis mnogo lepo uklapa. 19 poena, 7 skoka po utakmici. Odlično. Ono što im je trebalo. Baš ono što im je trebalo, baš je lepo. Još Brown da nauči levu ruku da koristi. Još kad bi naučio Jaylen Brown da koristi levu ruku, Boston bi osvojio titul. Ali sad su u konkurenciju. Yes. Da li ih vidiš kao broj 1 ekipu istoka? Bez dileme. Baksi su pokazali da im treba vreme, tako da mislim da definitivno postoji. Dobro, Baksi su na 8-4, nisu ni loši. Ali Boston izgleda bolje od njih. Jest. Izgleda bolje i taj Tatum stvarno drži neku formu već godinama. Stvarno, lego mu je Porzingis što je tu došao. Jest. I lepa ekipa, brate. Jest, baš lepo. Drew Holiday, svi su tu. Lepo, i on se lepo uklopio u celu priču. Lepo su skockani. Lepo. Mislim da definitivno staju broj 1 do kraja sezone. I mislim da će to potencijalno da bude ekipa s najviše pobjede u NBA. Moguće. Znači, jer mislim da su i duboka klupa i sve, i imaš lepe rotacije, tako da mislim da su dobri. Da su dobri. Philadelphia se digla, moramo da spomenemo Maxija. Maxi, isto potencijalno za Most Improved Player, isto kandidat. Jest, pa Shengun, i Cade Cunningham su mi nekako tu. Da, ali Cade mislim da zbog ekipa kako mu je loše sve. Da, njemu je to problem. A i on je prošle godine bio rookie on? Ili ne? Ili pretprošle? Ne, pretprošle. Pretprošle. Svakako ta tranzicija i kad si rookie na drugu godinu ili tranzicija kad si druga godina na treću se očekuje skok posebno za prve pikove. Znači, no. I onda mi je to nekako očekivano, brate, naravno da će da napreduje. Ali Detroit, no, da, očekuje se ta tranzicija, ali nije delovao na početku karijere da će da doživi tu tranziciju. A sad je digao formu. Pa da, ali kažem opet. Mislim da je njemu treća sezona. Pa ja mislim. Sad nešto razmišljam. Ko je prošle godine bio ruki? A ne mogu se sjetim ko je bio prošle godine ruki. Ko je bio ruki godine. Pa nije li on bre, brate? Njemu li ovo druga? Baci pogled. Daj da vidimo to, Maxi... A do tada da kažeš svoje mišljenje o Maxiju. Maxi 27, 5 skoka i 7 asistencija u prosjeku. Tata igre. Znači, ono, mnogo mi je drago što su tradovali Hardena i što su Maxi dali loptu. Mnogo mi se otvorila prostor njemu. I bili u fazonu, evo ti brate igre i ti si doktor. I sviđa mi se to i lepo to fila. Paolo Banchero-ve. Je prošle godine. Da, bravo. Zaboravio sam ga. Italijan, čuveni. Kako mi je stalo za kada, a Orlando mi je ono najzanimljivija ekipa meni u sezonu. Dobar, Filu ne bi nešto mnogo, jeste da je druga, ne bi mnogo komentarisao. Embiid tvoje standardno, njega ne volimo. Nema šta. Miami se diže, to mi je interesantno da se prokomentariše. Ali Jović nema mesto. Nema mesto. Novo mi je krivo to. G ligu, pa se vraća, pa ide. Kakove nema mesto za njega? Realno, kako nema mesto za njega? Pa, ne znam. Treba mu. Treba mu vreme. Treba mu možda neka druga ekipa. Ja mislim da njemu treba, mnogo više njemu treba druga ekipa nego Vasi Miciću. Da, treba mu možda veća šansa, a da li misliš da bi njemu više prijala Evropa? Pokazao je da FIBA košarka mu leži. A voleo bi da ga vidim u NBA. I ja, pa dobro, voleo bi i ja. Voleo bi, to ću od njega. Prototip je kada pogledaš NBA igrač, za NBA, znači visok, ume sve da radi, dribbling treba samo da poboljša, šut je tu, atleta je vrhunska. Jest. Tako da, prototip za NBA super, ali
I da kažemo i u dobru organizaciju je mnogo se tamo radi, mnogo se jako trenira, sve je tamo jako. A Jimmy Butler samo playoff igra, brate. Znači, ono je nevjerovatno. Boli kufo, brate. Koje se cima. I opet nema u takvu ekipu gde Jimmy nije zainteresovan za regularni deo sezone. On, mislio sam na kontu toga isto može da dobije šansu. Nerazumno mi to što on nema šansu tamo. A. Na krivo nas postrube što on nije došao do finala. Svećam. Krivo mu. Znaš šta sam teo... kompleksi nad dečka. A majke mi. Kve si našao si da lečiš kompleksi na dete? Kreću te priče. Šta je bilo tvoja si? Kako leči kompleksi? Priče iz seoske lige, futbalske. Znaš da... Kaj be, pusti ga be, pusti ovog malog be. Pusti ga be. Pusti ga be, može on. Daj mu korner da izvede. Viš kaj? Na šta sam teo, preskučujemo Filu, jeste da nije više tamo Petrušev. Da, Petrušev. Priča, Petrušev u Evropu mora da ide. Priča se Olympiakos. Priča se, što da ne. Bratska ekipa. Mnogo će to da bude on i tu će pitanje bude koliko će minuta dobije, oni imaju mnogo visoki igrači, ali... Ja se baš za to si pitam. Ali će ovo je on to na 5 minuta. Dobro, Milwaukee. Milwaukee, Miami, taj duo. Milwaukee pokazuje da defanzivno su izgubili mnogo. I da im... Pa naravno su izgubili. Drew Holiday... Kad je otišao najbolji defanzivac ekipa. Dame ne može da bude kao Drew, videli smo. Nije, ba, ja bih rekao da je Janis najbolji defanzivac ekipe. Dobro, jest. Mada! Pat Connaughton možda. ali koliko znači tu, više, imaju dobre defanzivci, individualne defanzivci, ali koliko fali tu igru? Jeste fali, nema šta, nema šta. Na ovo je to veliki rizik njega dati. Ona... Ne da bez rizik. Obzira što dolazi Lila jest, na njegovom mjestu. Rizik. A rizik. Uvatio bi se tu, ne bi nešto mnogo komentarisao istok, uvatio bi se da kažem da je Cleveland razočara, jednu razočara. Ej, teo sam samo za Milwaukee da kažem ono što smo pričali sa Mogula. Chris Middleton je definitivno onaj koji se povukao od da, luktu. Da, a morale. Morao je ipak on. Skontao je neke stvari. Cleveland razočarenja. Da, to ja bih rekao. Vidim ih da se dižu, ali ja sam očekivao malo jači start od njih, iskreno da budem. Jesu, lepo su sastavljeni i mislim da će tu da se dignu, ali maksimalno peto, šesto mesto opet i ne znam. Koliko mogu vidjet ćemo. Ja moram da, kad smo ti si spomenuo razočarenje, ja ću da kažem ekipu koja me oduševljava, to je Orlando Magic. Jeste, lepo igra. Stvarno, mnogo dobro igra Bankero. Jeste, pa. Mnogo dobro igra, ali ne samo on, svi igraju. Jeste. Braća Wagner igraju dobro. Jeste. Dobro igra Jalen Suggs dobro igra. Jalen Suggs igra dobro, da. Joe Ingles tu ko neki mentor upao. Nekako mi perfektno nulogu dobio. Jeste. Nema on sad neke brojke velike. A tu je. On svi odmara. Umjesto svi ulazi. Jeste. I tu je, moramo da kažemo da će posle mnogo problema sa povredama i mnogo nekonstantnih sezona, ja mislim da će Jonathan Isaac konačno da ima konstantnu sezonu. Samo da ga zaubiđu povrede, naravno. Da, jasno. Rotacija velika, svi dobijaju šansu. Goga Bitadze dobije svoju šansu. Svi dobijaju šansu, onamo. Svi igraju i sve to lepo izgleda. Jeste. I moram da kažem kako ide NBA, kako odmiču godine Franz Wagner sve bolji i bolji. Da. Znači, neverovatno. Dobija neko ime i u NBA-u. Tek dolazi, ja mislim, njegovo vreme. Stvarno je odličan. Jeste. Odličan je i Big 3 te ekipe su, može da se priča za bilo kog da bude treći, ali oni Bankero su tu. Jeste. Dva glavna imena one ekipe. Nema tu šta. Dobar je i ovaj mali sa drafta pokupljen, ovaj Black. Mm-hmm.
Юрито, он иначе бил running back, играл на колледж. Fun fact. Fun fact. Бил съм running back и види му се. Да. Види му се врат много. Но такова значи, кога видим, кога гледам некъде отбърно, знаеш, као да некако заостае, касно му се упали мозък, а лопет стигне. Сонени мое ногите. Тако да, много е занимливо, къде имате простор и време, на топла препорука гледате Орландо. Що се тиче Никса, неколко пута смо их провукли до сада, али ту су, брат. Играю добро, яко оно. Изгледа наоколо е, поготово къде е Рендъл с лопту. Брансон много добро игра и ову годину. И Берет игра на неком вечем ниво, вишем. За нюансу вишем, ние то сада он... Да, е нещо превише, ali, да. Али и дали е на тай неки свой ниво, само ето још мало константни. Има и мал проблеми с повреди, али Рендъл, не знам какъв сад причо, диже му се форма, јес се играо мало боље. Брате, не би му дао лопту, значи, не знам, онолко колко он добија. Па он... Е, да, треба да кажемо да Quickly диже форму там. Добре. Quickly, стварно... Лепо игра. Ја... Берет још увек повреќен. Ја видим ту... Рендъл ми е... Рендъл ми е неизвестан за трейд, мислим да ће да буде трейдован. Па не верувам, воли га ти го до... До дедлайна, па не знам, па што кажеш воли га, ал... Vidim da si i navijači već u fazonu da. Ma dobro, oni mu skidaju plakat iz Madison Square Garden da ga gazi. Znaš, i... on baš i ga ja ne voli. I ja bi voleo tu da vidim, mislim da će Chicago da se razmontira do februara. I to će da bude zanimljivo da se vidi ko će da je dobro. Mislim da definitivno Lavin se najviše spominje u poslednje vreme i možda će u narednih nekoliko dana da bude tradovan. Ja bi tu voleo Caruso isto dode negde. Voleo bi iskreno i Vučeviće da... Novo su igrači dovedeni, a ništa nije napravljeno. DeRozan isto... Mislim da će doći da bude ekipa koja će kompletno da se razmontira. Do februara. Februara taj deadline. Da. I onda mislim da će tu svi da... Da ulaze u rebuilding. Da. Pa vrlo moguće. Nixi, sam teo da dovršim se temu za Rendla. Ja stvarno ne mogu da shvatim da u neku ekipu može neko da ima onakvu dozvolu. Lik prvo odprćuje ih od Instagram, a ne rukuje se sa saigrači. Ej, on se hvata za glavu, on se hvata za glavu i ima nervoznu reakciju zato što je Branson pogrešio. Ali mu ljubiš stopeve, batove. Mu ljubiš, znači kako, kad go prevozi u loptu, ti da iši za njega i da ljubiš tu gde mu je nagazila patika. On je Digo Nikse. Ti si možda odradio nešto pre par sezona da se Nixi izgledaju malo bolje. Ali sve je krenulo da još lepše da izgleda kad je taj Brunson stigao prošle godine. Realno je to. Realno. Lice ekipe je Jalen Brunson. Popis Rendla izvršen. Ćao. Mislim da samo to može se... A kad smo kod popisa, još jednu ekipu bi izvršio popis. Teo bi ovako javno slobodno mogu, jer sada ćemo imati gledoci iz Amerike. Da slobodno prenesu, a šta je smešno Pulu i Kyle Kuzmi dok im Danny Avdija objašnjava kako treba da se igra košarka. Pa se oni dvojica podsmevaju nešto. Šta je, ne kapiramo na fazon. Ono što je izašao na snimak. Znaš kao, Pulu ga gleda kao, Casey, a Kuzma se sa ha smeje. A Lik im objašnjava osnovna pravila košarke. Prvo trči kroz da bi ja ostao sam, druže. Že mora da bi oslobodiš stranu da bi mi odigrali pik na slobodnu stranu. Danny Avdija je onaj klip gde mu Pul ne da loptu kad je on sam i onda onako u fazonu. To je još u presezoni bilo. Mislim da će on, da će da mu krenu prve sede. Ove sezone. Realno, brat. Mislim da su mu krenule već, jer stvarno je nemoguće da igraš na dva lika, brate. Stvarno je, znači... Ne, nemoguće je kad si takav školovan košarkaš, razumeš? On i to li... Danny odlično igra, brate. Znam, znam. I tako da mislim da će on... Pa ne znam da li će da ga traduju. Mislim da on nije takav lik toksičan da kaže neću ja više ovde, daj, vadite me odavde. A brate, ako ti prekipi preko glavu, ja, moraš to da uradiš, brate. Ne, mislim moraš da neće ovaj sezono... Washington mnogo loše izgleda, brate. Kuzma prekida da igra odbranu zato što će da traži challenge, brate.
dno ekip, znači dno tabele, među najgore ekipe će da budu ove godine. Šta je? Da. A nije to, nije to sad da ima bog zna koliko loš igrač. Ali ne može, ne može se funkcioniše sa ono kva dva lika, brate. Ne može, ne može. Može se igra košarka. Ne može, ne može. Ne može se normalna košarka igra. Da, jer čoveka. Nisu, brate, ono nije košarka što ni dvice igraju, ne, brate. Ono je bukvalno... jedan turnir, brate. Znaš da samo što se treba to da kaže, brate. To sam tu rečenicu sa treba da kaže. Za kraj, još jednog igrača za... bi ja rekao koji je za, u konverzaciji za Most Improved, to je Cam Thomas, koji je već prošle godine pokazao naznake, ali lik daje koš, brate, leđa su bukrao te koše, on je uspeo da dođe u poziciju da da koš. Bucket getter. Brooklyn Nets koji imaju problem s povredama, Ben Simmons već duže vreme. Ben Simmons, ono nije ovo standardno. Ovdje ćete vidjeti Ben Simmons ciklus. A to je ciklus je, mislimo. A ciklus je, krene sezonu, random back injury, i onda workout, summer workout video, i onda start season. Random back injury i tako se bukvalno, vrati ciklus. Brate, bukvalno u taj fazon lik. A vratit će se, svi ćete pričati, ja. Nije me sad hip injury. Niko neće pričati. Za mene. Ali lepo skockam, brate, Brooklyn. On kad dođe, veruj mi. Ne znam, Brooklyn. A brate, veruj mi, kad dođe, oni će da budu play-in ekipa. Ekstra. I to je to, to je njihov uspjeh u sezoni. Dobro, a ako uđu u play-off pa se tu nešto izdešava svašta? Neće se desiti, ja mislim. Dobro, brate, Finley Smith dobro igra. Claxton je dobar igrač koji je prototip dobrih centara, mladih, oni koji treba da skoče. Koji... Mitchell Robinson, brate. Mitchell Robinson, Claxton. To su centri, brate. Dobro, da, to se slaži. I Jericho Sims. To se slaži. Uvijek treba da imati takvog centra. Oću... Ne za prvog, ali je pika kad su takvu poziciju. Hoću da te pitam da se money manage iz Brooklyn. Da li bi voleo Bogdan da bude tradovan? To smo pričali već odavno. Šta misliš? Vidiš li ga kao da ga traduju negdje? Ne za to što odgovara Atlanti. Da bude u ekipu. Igra dobro. Radi svoj posao. Ja bih ga voleo u neku ekipu konkurenta. Ma ja bih ga voleo da bude tradovan, ali neće Atlanta da ga traduje. Da, ja mislim da je to. A on nije taj tip. Bitno mu da mu leže kinta, ja mislim isto. Ma da, i da igra. Da, i vamo igra. Da, i da vamo igra, da. Ima svoje, ono što najbolje radi, to mu je i uloga u Atlantu. Tako da, a i vole ga, brate, tamo. Da, da. Tamo ga vole ga saigrači, vole ga publika. Jest. Mislim da je on stacioniran dobro. Sad mislim da je spreman za, definitivno spreman za ekipu za iskorak. Jest. Razumeš, u taj Boston on bi imao svoje minute. Jest, imao bi. Ma svugdje bi on imao svoje minute. Svugdje bi imao, jeste takav igrač. Stvarno je izgradio onaj koji ima u NBA gde može da igra. Jest. I na kraj samo bi se uvatio za temu pre nego što završimo. Kada iskomentarišemo malo sudijske kriterijume NBA-a. Sve su gori. Ba, stvarno. Sve su gori. Iz godinu u godinu su gori, brat. Gde se sad duvaju tehnički, ono, ako zakucaš preko nekog, i ono, namrštiš se, pogledaš ga, tehničko odmah. Izbaciš i Janisa zbog toga. Izbaciš lika zbog kog su ljudi su došli na tu utakmicu njega da gledaju. Da. Znači, bukvalno on, i on, ali pazi, oni igrači su pametni. Dobiješ jednu tehničku i ti znaš za tu drugu sad možeš malo da divljaš. Znaš, smeš da napraviš neko, da kajem, neku glupost, a da znaš ono, ma ne može mi dati drugu tako lako. I tad mogu šibnu i izbaciš ga. I ja mislim da bi stvarno trebala liga, ne znam, mislim da se ne penališu sudije, ali bi trebali da razmisle. Da, trebali bi da to je dobra ideja. Penali, vrate, kad loše su. To je dobra ideja. Pazi,
U nekim drugim podcastima je komentarisan taj flex kao loša stvar. Flex je ono što dovodi publiku. Flex je ono što diže publiku u Americi. Realno. To da li će ti da mu pokažeš too small ili ćeš da mu pokažeš end one ili ćeš da mu pokažeš on your head. To automatski u Ameriku diže publiku, yes. Svi su na noge i kreće defense. U sljedećem. Defense. A to je potrebno. Yes. I timu, to odgovara pre svega timu, a i gledocima preko televizora, yes, je zanimljivije, ulaziš. Postavljaju se klipovi, odmah to je viralan moment. Viralan moment i na neki način, kad se sve zaobliči, dolazi do glavne teme, to je promocija košarke. Tako je. Tako je. Podcast 675 objasnio. Na šta da vam kažem? I to bi bilo to. Uf. Jedna duga... Popis izvršen. Posao izvršen. Jedna duga tema i definitivno sad kad razmislim malo, možda smo trebali na početak vrati na pozove, a se subscribe. Ovdje niko nije dobro. Ovdje sam samo ja u editu sam, brate. Da? Ovo ni ja nisam ugledao, brate. Ali nadam se da ste odgledali epizodu, ovo ubacite kako u sred epizodu, kao kraj epizodu. Aha, nadam se da ste odgledali epizodu do kraja, na kraju ima pouke. Na kraju Euroligi. Na kraju ima pouke. Za vas troje koje ste ostali do kraja, hvala. Subscribeujte se ako niste, a vjerojatno jeste. Ću stavim, na početak ću da stavim, onaj, ići će negde na ekranu onaj subscribe dugme, ono, da ne zaborave. Da, subscribe, udarite zvonce, Instagram, gori! Idemo još jače. Add block skint, to vam ne treba u životu. Kome je pravno, zajebi me više. Na 5K! Na Instagramu ide giveaway. Da. Možda i ranije. Možda i ranije. Ali... Na 5K. Na 5K da obeležimo. Nego. Na 2K... Na YouTube-u simbolično možda odigramo 2K. Simbolično. Simbolično, Luka je mnogo bolji u tome, ali imam ja svoje momente. Možemo da vidimo koliko je sam bolji u tome. Možemo da vidimo koliko je Luka bolji. Neki gledalci su upisali da žele još jednom, jedan, aj vidit ćemo. Može se desi. Može se desi, aj vidit ćemo. Boss revenge game. Ali ono remake delo. Memorija iPhone-a je puna, tako da odjavu moramo da ponovimo bukvalno poslednje 15 sekunde. Da. Tako da, podcast 675 vas pozdravlja i doviđenja, prijatno, čao. Ćao. Pam pam param pam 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 param pam pam. Uvijem kad sam u sama izlazi, I opet mi niz grlo čiva sila si.